Dobar dan svima. Moje ime je Dragana Krstić i drago mi je da se danas vidimo u Kragujevcu i da ćemo naredna dva sata iskoristiti za razgovor o lečenju steriliteta i o vantelesnoj oplodnji. Događaj snimamo i slikamo, ali to ćemo raditi samo prema učesnicima, odnosno njihovim izlaganjima, ne snimamo i ne slikamo publiku. Volila bih na početku se zahvalim nekim ljudima koji su nam pomogli, a tu su u prvom redu Aleksandra Dimitrijević, koja je i danas naša učesnica, i njenom suprugu Đorđu, koji su nam pomogli oko tehničkih detalja, oko organizacije ove tribine, Mašinskom fakultetu na ustupanju sale i zahvalnost dugujemo Cord IPS-u za osveženje u vidu vode za učesnike i publiku. U ime Udruženja Šanse za roditeljstvo zahvaljujem se i vama, našim učesnicima, zato što ste danas stavili svoje vreme nama na raspolaganje kako bismo mi prosto došli do nekih odgovora, rešili nedoumice i zapravo saznali šta koji termin u ovom lečenju znači. Hvala vam na tome, zaista nam znači vaša podrška i prisustvo. Predstavit ću učesnike tribine, iako znate ko su oni, ali ipak prosto to nam nalaže pozicija. Na prvom mestu je Jelena Antić, mama deteta iz vantelesne oplodnje. Ona će govoriti o svom izazovu i u lečenju steriliteta. I definitivno nam je to bitno, zato što iskustvo jeste zlata vredno i taj njen izazov je i naš izazov. Tu je profesor dr. Marija Šorak, ginekolog iz Kliničkog centra Kragujevac. Ona će nam malo približiti temu same procedure, pripremu same procedure vantelesne oplodnje. Profesor dr. Elijana Garalejić, ginekolog iz bolnice Jevremova, će nam govoriti o stimulaciji i poželjnom odnosu hormona u samoj stimulaciji. Dr. Biljana Arsić, ginekolog, takođe iz bolnice Jevremova, će nam govoriti o aspiraciji i dodatnim intervencijama. Tu je dr. Branko Budimirović iz Valjeva, iz BB klinike. On će danas govoriti o pripremi endometrijuma za transfer i o samom transferu. Dr. Biljana Popović-Todorović, ginekolog iz opšte bolnice Avala. Sa njom ćemo razgovarati o tome kakva su nam očekivanja u postupcima vantelesne oplodnje i donacije. I Aleksandar Dimitrijević, diplomirani biolog iz Instituta za javno zdravlje Kragujevac. Ona danas svoje vreme koristi da nam objasni više o uzrocima muške neplodnosti. Imamo neki plan ovog događaja, a on obuhvata to da svi naši učesnici imaju otprilike 10 minuta za svoje izlaganje, a onda vi imate reč da ih pitate šta želite. Ja ću da donesem mikrofon i samo podignite ruku i jednostavno želimo da ova tribina bude diskusija vas i lekara, da pitate sve što vas zanima i iskoristite to vreme da prosto dobijete odgovor na neka pitanja. Nadam se da je sve ovo okej, da je dobar plan. Vam odgovara? Ok. Dobro. Prvo, kako sam i rekla, pozivam Jelenu da dođe ovdje na moju poziciju, da porazgovaramo malo o njenom iskustvu. Ja ću da se pomerim, pa ću da postavim pitanje odavde. Možeš da mi se predstaviš? Dobar dan svima. Ja sam Jelena Antić, imam 38 godina i moja borba sa sterilitetom, ja se izvinjavam, je trajala 6 godina. Da. Ja sam htjela sve da te pitam da nam ukratko ispričaš kroz šta si ti sve prošla u toj fazi lečenja steriliteta, posebno taj psihološki aspekt, koliko si bila neraspoložena i da li si bila neraspoložena, šta je tebe najviše mučilo, koje su ti neke tačke bile onako, da kažem, najteže, neizvesnost ili recimo te medicinski delovi procedure ili možda psihički, psihološki? Pa pre svega, suprug i ja smo jako brzo počeli da odlazimo na te provere, već nakon 6 meseci zajedničkog života. Ustanovljeno da je sve okej, da samo moramo da budemo uporni. Bili smo uporni, nakon par meseci ništa se nije dešavalo, rešili smo da uđemo u ceo taj proces. Krenuli, odradili sve što je bilo potrebno, što se tiče mene HSG, on, uzorke, spermograme i sve ostalo. Nakon toga smo odradili inseminacije, sve što je bilo potrebno i nakon treće inseminacije saznali da ja imam polip u materici. Rešili taj problem i ja sam ostala prirodno trudna nakon 1 mesec, prirodnim putem, ja se izvinjavam. Nažalost, trudnoća je bila vanmaterična, meni je putem operacije odstranjena leva strana, dakle levi jajovod i levi jajnik. Nakon 6 meseci oporavka, opet smo pokušali prirodno, prirodnim putem, opet se ostvarila trudnoća, nažalost, opet vanmaterična i u tom trenutku ostajem bez desnog jajovoda. Ostaje samo jajnik, materica i jedina solucija vantelesna oplodnja.
mene nije plašila toliko vantelesna oplodnja, jer smo već negde krenuli u ceo taj proces, malo, i ozbiljno i neozbiljno, ne znam nija kako da objasnim. Nismo se toliko baš bazirali na vantelesno, ali nakon odstranjenih organa, morali smo, jedina solucija. Krenuli smo u taj proces, odradili prvu vantelesnu. Malo pre nego što smo otišli na vantelesnu, saznali smo da u stvari suprug ima problem. Imao je triplus aglutinacije, DNK fragmentacija katastrofalna, spermatozoidi vezani, MAR test pozitivan. Dobijamo terapiju, negde smo i znali da na toj prvoj vantelesnoj nećemo uspeti. Odradili smo, bila je biohemijska trudnoća, nastavili smo sa terapijom, odmorali neki godinu dana, krenuli u drugi proces. Drugi proces je bio negativan, isto test, druga vantelesna, beta negativna. Između svih tih procesa bila je rađena histeroskopija, sve propratne analize, sve što ide uz to. Nakon treće vantelesne, Bogu hvala, odradili smo MAX metodu, što se tiče njegovih spermatozoida, to jest njegovog uzorka, i iz te vantelesne, evo, imamo predivnog anđela i sad smo definitivno najsrećniji na svetu. A što se tiče psihičkog stanja, suprug i ja smo stvarno uporni, ja sam nekako nestrpljiva više nego on i ja sam uvek to želela sad i odmah. Zašto se svima drugima dešava, zašto meni ne? Meni je u suštini najteže pao taj gubitak organa, jer sam ja negde, verovala sam u vantelesnu. Da, gubitak jajovoda i tog jednog jajnika, ali dobro, imala sam taj drugi. I negde mi, to sam nekako jada prebrodila, ali meni proces kao proces je bio nešto što me je smirivalo. Meni je period između procesa bio jako težak, jer se tu ništa ne dešava. Tu ste nemoćni, tu se ništa, prosto ne možete ništa. Znači, sad moram da upadnem, znači akcija je u stvari tebe lečila. Jeste, da, meni je akcija bila nešto što mi je davalo krila. A neizvesnost se te mučila? Kako ne? Kada će da se desi? Kako ne? Kako si to uprevezila? Ja sam imala nadu da će se desiti, jedno mora da se desi, svi imamo nadu, da. Ali negde ta moja nestrpljivost me ubijala, kao i sve. Zašto nekome, zašto meni ne. Negde sam, uvek se vraćam na taj gubitak organa, to me je jako pogodilo i negde mi je uvek bilo žao, pa zašto meni? E, onda sam počela da izbegavam negde, da znate da je sve to sasvim normalno. Počela sam da izbegavam ljude koji imaju decu, počela sam da izbegavam rođendane, dečije. Bukvalno sam tražila spas samo u ljudima koji su bili u procesu vantelesne oplodnje. Ja sam za sve druge bila jaka, ispred svih drugih sam bila i nasmejana i suprug i ja smo jako druželjubivi ljudi. I uvek smo se više radovali tuđe sreće nego svoje. Ja sam prestala da se radujem svačije sreće. Prosto sam prestala da se radujem ljudima. Ali kad krene ceo taj proces vantelesne oplodnje, e, tu ja negde dobijem krila, nadam se uvek da će biti nečega, to je trudnoće konkretno. Na kraju, negde samo, hoću da kažem da mene je ubijala i ona rečenica, samo se upustite, desit će se. Jao, šta da se desi? Šta da se desi? Ne mogu ja svakom ponaosob da objašnjavam da ja nemam tu soluciju da prirodnim putem možda ostanem u drugom stanju. Meni je to bilo teško. Možda sam ljude zbog toga izbjegavala, jer ne mogu da govorim, ne mogu da pričam. Ne mogu da pričam prosto o tome. Negde mi je bilo, imali smo krug tih par prijatelja koji su stvarno bili jako velika podrška, kao i roditelji naravno, ali negde sam ja u svoje četiri zida bila ona najgora verzija sebe. To suprug zna najbolje, to je suprug najgore prošao sa ono što se tog dela tiče. Ispred svih ostalih ja sam bila neko ko, i svi su mi pričali, ti si jako veliki borac, ti si, meni to čak nije imponovalo. Kakav sam ja to borac ako nikako da dođem do svog cilja. Ali na kraju, eto, Bogu hvala, samo ta upornost mi se isplatila i koliko god da kažu, jao, samo budite uporni, meni je u tom trenutku ta rečenica bila katastrofalna, isto. Samo budite uporni. Kod mene nije bilo prostora za odustajem. Kod mene nije bilo, koliko god, možda nikad nisam ni rekla suprugu, nekad kad legnem da spavam tako pa razmišljam, hajde da usvojimo jedno dete, da krenemo u taj proces, pa možda pored tog deteta ja ću se ostvariti kad se opustim. Ali koliko god pokušavali da se opustite, nekako svima drugima kažete da jeste opušteni, ali niste.
tu nema opuštanja. Hvala puno, hvala puno. Molim, hvala vam. Hvala puno, Jelena. Ja moram da kažem da je ovo prvi put da nekom našem događaju učestvuje neko ko je uspeo, ne bukvalno ko je uspeo, nego ko će stvarno ljudima da kaže u redu je da nemate ne znam kakvu radost, u redu je da patite u četiri zida, u redu je da ne volite da idete na rođendane, sve to okej, okay, da se ne osjećaju krivo zbog toga, svi to mi osjećamo. Sasvim koji smo, da. Tako da, hvala ti puno, baš nam puno ovo znači. Hvala puno. Da. Ja se nadam sledeće godine, ako Bog da. Hvala. Sada pozivam profesora dr. Mariju Šorak da nam malo približi pripremu postupka vantelesne oplodnje. A ja ću da sedem na vaše mesto. Dragi moje sugrađanke i sugrađani, dragi gosti, dragi koleginice i kolege, čast mi je da danas imamo ovako jednu tribinu organizovanu i da ja govorim, dobro, pričat ću nešto uopšteno o pripremi za vantelesnu oplodnju, ali u principu bitno je da znate sve ove korake, kako da ih što lakše prođemo i kako da što lakše na kraju krajeva i kroz sva ova predavanja prođemo kroz sam postupak vantelesne oplodnje. Bez obzira da li su u pitanju pacijenti koji ulaze u postupak o trošku RFZO ili pacijenti koji žele sami da finansiraju postupak vantelesne oplodnje, potrebno je da prođemo kroz odgovarajuće, da tako kažem, korake, odnosno prvi korak je da se javite svom izabranom ginekologu u domu zdravlja, odnosno muškarac da se javi kod lekara opšte prakse da bi dobio upute za izradu spermograma, za briseve i tako dalje. Ukoliko na tom prvom koraku dijagnostikujemo neki problem, onda bi trebalo da se dalje pokuša sa lečenjem. Ja bih rekla slobodno da je možda i najbolje da ukoliko ste u mogućnosti, ukoliko ste u većem gradu, jel, gde postoje klinike za vantelesnu oplodnju, one uglavnom imaju organizovane i savjetovališta za sterilitet i onda bi bilo u stvari logično da se prvo javite kod tih lekara, znači u savjetovalište za sterilitet, kod lekara koji se baš bave vantelesnom oplodnjom, odnosno lečenjem steriliteta. Možda će tada biti i najkraći, da tako kažem, taj postupak pripreme da se ne gubi previše vremena u nekim dijagnostičkim procedurama ili terapijskim procedurama. U svakom slučaju, znači, po dolasku kod specijaliste za sterilitet ili ginekologa, trebalo bi da krenemo u prvo jedan opsežan razgovor, znači detaljna anamneza sa parom. Znači, razgovaramo i sa ženskim i sa muškim partnerom i dobijamo uvid u to kakve su sve, da tako kažem, njihove navike, kakav je menstrualni ciklus, da li je pacijentkinja bolesna od nekih hroničnih, naslednih bolesti i tako dalje. Isto razgovaramo i sa muškim partnerom, pričamo o tome koliko često imaju odnose, koliko dugo rade na trudnoći i tako dalje, da bismo otprilike procenili da li ima osnova, jel, da krenemo u neko detaljnije ispitivanje kod tog para. Sledeća procedura koja jeste jedna od najlakših procedura, analiza sperme, znači spermogram koju ćemo svakako odraditi i gde ćemo uvidom u te nalaze, ukoliko ima potrebe, i preskočiti možda neke teške procedure, dijagnostičke procedure i ubrzati, da tako kažem, stizanje do željenog cilja, jel, do trudnoće. Naravno, tu je ispitivanje ovulacije, evaluacija prohodnosti jajovoda, ispitivanje abnormalnosti materice, ispitivanje peritonealnih abnormalnosti i u suštini to ćemo raditi postepeno kako se upoznajemo sa pacijentom i kako krećemo već sa prvim ginekološkim pregledom, ultrazvučnim pregledom, specijalista koji se bavi sterilitetom, ali naravno i ginekolozi mogu da imaju uvida u to da li postoje neke abnormalnosti, da li postoje neki tumor, bilo kakve smetnje koje trebamo otkloniti da bi možda došlo prvo prirodno do trudnoći, a ukoliko nije moguće, onda i da radimo druge složenije procedure. Procena ovulacije se može raditi na više načina i naravno imamo čak i
masu nekih testova koje možemo primenjivati i u kućnim uslovima, kao što je merenje bazalne temperature, gde žena svakog jutra meri bazalnu temperaturu svakog dana, jel? Ujutru i kada se dijagnostikuje, odnosno uoči porast temperature za jedan stepen, znamo otprilike da je krenula ona lutealna faza menstrualnog ciklusa, odnosno da se desila ovulacija. Drugi način je određivanje serumskog progesterona koji ćemo raditi u prvoj fazi ciklusa, obično drugog dana, ali pojedini lekari radi 21. dana. Isto jedna od metoda gde bi trebalo da vidimo skok koncentracije progesterona i isto indirektno potvrditi da li je bila ovulacija ili ne. To nisu baš precizne metode, znači to samo indirektno potvrđujemo. Postoje određeni slučajevi kada neće doći do ovulacije, isto ćemo imati skok progesterona, pa u principu te preciznije, sofisticiranije metode određivanja ovulacije ćemo svakako raditi na klinici. Ovo su znači za kućnu upotrebu, tako kažem. Urinarni LH testovi isto vrlo korisni, gde žena svakog dana urinira, jel tako, na tračicu koja liči kao na test tračica za trudnoću i kada se pojave dve crtice, znači da u narednih 24-36 sati će doći do ovulacije, tada treba tempirati odnose za parove koji imaju prohodne jajovode i koji imaju normalan nalaz spermograma. Znači isto jedna vrlo korisna metoda za kućne uslove. Endometrijalnu biopsiju smo ranije radili, jedna invazivna metoda gde se ulazi tankom kiretom kroz cervikalni kanal, kao kiretaža ili sondom, jel, uterus, uzima se mali isečak endometrijuma i proverava da li sada imamo patohistološku promenu na endometrijumu, odnosno sekretornu transformaciju endometrijuma koja nastaje kada se desi ovulacija, kada počne druga faza ciklusa. Isto jedan od indirektnih testova. Definitivno zlatni standard i najbolja metoda koju svi mi uglavnom i primenjujemo jesu ultrazvučne folikulometrije, neinvazivne metode, samo zahtevaju da se malo posvetimo pacijentu neki duži vremenski period, odnosno više puta u toku jednog menstrualnog ciklusa da se vidimo, da pratimo rast folikula, zadebljavanje endometrijuma i da naravno potvrdimo nestanak tog folikula, odnosno da se desila ovulacija. Anamnestički podaci. Svakako, ja bih rekla, glavno mesto gde ću proceniti već na osnovu razgovora sa parom na koji način kod takvog pacijenta treba pristupiti lečenju, šta treba prethodno odraditi, koje dijagnostičke procedure ne moramo raditi, a šta bi trebalo koje specijaliste možda konsultovati. Znači, sve prethodne medicinske, hiruške intervencije koje je pacijentkinja imala, o anamneza o prethodnim trudnoćama, ako su bile trudnoće, ako je došlo do pobačaja, u kojoj starosti trudnoće je bilo pobačaja, anamneza porođaja, ako je bilo porođaja, koliko porođaja, da li su rađene neke intervencije, da li je nakon porođaja bilo neke komplikacije itd. Naravno, sve to ima mnogo veze, jel, sa tim kako ćemo pristupiti lečenju te pacijentkinje. Ispitati postojanje hroničnih bolesti, da li pacijentkinje imaju neku dugotrajnu terapiju koju koriste, da li imaju neke lekove, supstance koje koriste koje mogu da utiču na tok trudnoće i razvoj fetusa. Porodična anamneza i od jednog i od drugog, jel tako, partnera, gde bismo imali uvida u to da li postoje neke nasledne bolesti, neke genetske bolesti koje treba da prvo utvrdimo da li ti partneri su nosioci tih jel, mutiranih gena, odnosno da li mogu da prenesu to genetsko oboljenje svom potomstvu i na koji način da sprečimo da se to desi. Ponudit ćemo različite opcije, da li će to biti donacija jajnih ćelija, spermatozida, da li će biti preimplantaciona genetika, odnosno dijagnostika, jel? Odnosno prenatalni testovi, što je možda jednostavnije za naše uslove, znači to će biti sada, naravno, opcije koje možemo ponuditi ljudima. Nakon ovako detaljne anamneze idemo na ginekološki pregled, ultrazvučni pregled koji uglavnom obavljamo vaginalnom sondom jer zaista pruža mnogo više informacija o ginekološkim organima, o broju tih antralnih folikula u jajnicima, odnosno o eventualnoj mogućnosti koliko možemo da dobijemo jajnih ćelija kad krenemo u stimulaciju.
laboratorijske analize. Ukoliko pacijenti imaju, svakako ću tražiti uvid u te analize. Ukoliko nemaju, pisat ćemo šta će da radi prvi put, šta će obuhvatati sve te analize. Mnogo se priča danas i o toj pravilnoj suplementaciji, odnosno postoji more preparata koji su danas nude pacijentima koji treba tek da stupe, da tako kažem, da postanu roditelji, da planiraju trudnoću, jel tako? I imate i manje i više kvalitetnih preparata. Ono što je zajedničko za sve je da uglavnom imaju u svom sastavu tu folnu kiselinu. 400 mikrograma je dnevna doza folne kiseline koja bi trebala da bude zastupljena u svakom od tih preparata koja je dobra, naravno, prekoncepciono da se uzima, jer prevenira nastanak defekata usled nezatvaranja neuralnog kanala i drugih anomalija. Šta je još jako bitno? Već prilikom tog prvog razgovora sa pacijentima mi svi imamo uvid u to, naravno, kakva je konstitucija te pacijentkinje. Mnogo je bitno da pacijentkinja bude odgovarajuće telesne težine, odnosno da body mass indeks bude manji od 30 kg po metru kvadratnom. To se znači izračuna lako. Pacijentkinja se izmeri, izmeri se njena i visina i težina i onda se na osnovu toga izračunava taj body mass indeks. Ali već i ovako odokativno, tako kažem, jel, mi možemo da procenimo da li postoji problem ili ne. Svaka procedura koja se radi uopšte u medicini, ali i u vantelesnoj oplodnji, je otežana kod gojaznih pacijentkinja. Znači, pacijentkinje koje treba da stimulišemo, treba će nam veće koncentracije lekova, drugačije reaguju na stimulaciju. Zaista ima mnogo veze koliki je taj sloj masnog tkiva. Svaka druga, ultrazvučni pregled kad radimo i kod trudnica koje su gojazne je otežan zbog tog te barijere koju čini masno tkivo na prednjem trbušnom zidu. Ok, ultrazvučni pregled vaginalnom sondom možda i neće biti toliko otežan, ali svejedno, svaka druga stvar posle, komplikacija ako se desi prilikom aspiracije i tako dalje, sve je teže. Bilo koja operativna procedura, carski rez, zarastanje rana, komplikovanije, zaista je to sa punim pravom uvršteno u jedan od razloga zašto neki parovi ne mogu da prođu komisiju za vantelesnu oplodnju o trošku države ako im je body mass indeks preko 30. Inače, da, te pacijentkinje će svakako nositi i mnogo veći rizik od razvoja nekih bolesti koje komplikuju trudnoću, kao što je gestacijski dijabet, kao što je hipertenzija indukovana trudnoćom, kod njih će biti prevremeni porođaj nešto češći, takođe i završavanje porođaja carskim rezom. Prilikom te evaluacije pacijenata imat ćemo uvida naravno i u to da li postoje određene hronične bolesti, pa imamo u suštini potrebno je svaku pacijentkinju na poseban način pripremiti, tako da, na primjer, pacijentkinje koje boluju od epilepsiju treba uz konsultaciju sa neurologom da izbace one teratogene lekove, a da krenu da koriste lekove koje mogu da se koristi u trudnoći. Pacijentkinje koje boluju od dijabetesa treba da imaju stabilnu glikoregulaciju nekih 6 meseci pre koncepcije, ako je potrebno ugraditi insulinsku pumpu i tako dalje, da taj nivo glikemije bude idealan i da budu uslovi za formiranje, jel tako, budućeg života adekvatni, znači utiče na fetogenezu, na embriogenezu. Hipertenzija, ukoliko pacijentkinja ima hipertenziju, opet da se koriste adekvatni lekovi uz konsultaciju kardiologa, hipotireoza, hipertireoza uz konsultaciju endokrinologa, nivelisati vrednosti hormona štitaste žlezde da budu u optimalnom opsegu da možemo da radimo proceduru. Ukoliko su pacijentkinje sa sistemskim lupus eritematodesom, opet potrebno je da budu u remisiji više od 6 meseci da bismo očekivali neko adekvatno trajanje trudnoće. Pacijentkinje sa kardiološkim bolestima, ima jako teških pacijenata kod kojih trudnoća nikako nije dozvoljena. Znači, razgovarati sa njima i predočiti im to. A one kod kojih mogu da se koriguju eventualno neke mane na srcu, da se urade prvo te hiruške intervencije pa da se onda pristupi, naravno, vantelesnoj oplodnji. Znači, sve radimo što je moguće da pacijente adekvatno pripremimo da što lakše i sa što manje stresa prođu kroz ovaj postupak.
Ako pacijentkinje su već imale neke hiruške intervencije pa su na antikoagulantne terapije, moraju da koriste opet određenu vrstu lekova koji su adekvatni za trudnoću, kao što je taj niskomolekularni heparin. Genetsko savjetovalište kod pacijentkinje koji imaju neke kongenitalne bolesti. Kod pacijenata koji su bolesni od nekih malignih bolesti je zaista i teško, mada većina ovih velikih kuće koje rade van telesnu oplodnju već imaju formirane savjetovališta, odnosno komisije za onkofertilitet, koje po ubrzanom postupku primaju te pacijente i obezbeđujemo im da na što lakši, što brži način ostave svoj reproduktivni materijal da ga zamrznu, znači žene jajne ćelije, ako može kroz stimulaciju da dobijemo više jajnih ćelija, ako ne može stimulacija onda iz spontanih ciklusa da se sakupljaju jajne ćelije i zamrzavaju, opet u zavisnosti toga koliko imamo vremena, muškarci naravno da ostave spermatozoide. Isto tako možemo naravno i sačuvati embrione ukoliko je u pitanju već bračni par. Genetska ispitivanja, opet naravno za određene parove, već sam i nešto rekla o tome, znači kada smo dokazali da postoje određene genetske bolesti u porodici, potrebno je te parove uputiti na izradu kariotipa, odnosno ciljeno traženje, jel tako, tih genetskih bolesti, odnosno ovo možemo savjetovati i parovima koji daju podatak da su imali uzastopne, na primjer, spontane pobačaje. Znači, treba tražiti možda i tu neki razlog zašto se dešavaju ti ponavljani spontani pobačaji. Navike, jako bitno, ovo isto tokom razgovora sa pacijentima pričamo o tome. Pušenje, konzumiranje alkohola, različitih psihoaktivnih supstanci. Znači, nešto najčešće je pušenje. Izloženi smo duvanskom dimu, ni to ne valja. A kamo li da konzumiramo, da koristimo cigarete? Znači, mnogo je studija koje potvrđuju da kolika je, da tako kažem, štetnost duvanskog dima i koliko to utiče na reproduktivno zdravlje. Kako sad izgleda u suštini jedan postupak, znači kada se pacijentkinja javlja, prošla je ovo savjetovalište, pripremila se, definitivno doneta odluka da bi trebalo da se ide možda na vantelesnu oplodnju, ona se javlja na telefon koji imaju klinike na svojim sajtovima i zakazuje komisiju za vantelesnu oplodnju. Tog dana se radi i prvostepena i drugostepena komisija. Prvostepena je pri fondu gde službenik proverava papire da pacijentkinja ima osnova da uđe u postupak, a onda i drugostepena gde medicinska komisija sagleda sve te papire koje pacijentkinja donosi, potrebno je da ima uput za komisiju, potrebno je da ima uput za ultrazvučni pregled, uput za izradu spermograma, što radimo na komisiji. Takođe, potrebno je da donese i ove osnovne analize kao što su nalaze virusologije, hepatitis B, hepatitis C, HIV, sifilis, toksoplazma, rubela za ženu, nalaze briseva za oba partnera, briseve cerviks i vagine, briseve uretre, spermokultura. Naravno, izradit ćemo kod nas spermogram, a ukoliko je pacijent već do sada pokušavao i lečili se na drugi način, i ako imaju prethodne nalaze spermograma, treba to poneti, da bismo imali uvid u to da li ima nekih promena na bolje ili na gore u tom spermogramu. Treba da dostavi nalaze hormonskog statusa koji se rade od 2. do 4. dana menstrualnog ciklusa, koji podrazumevaju sve polne hormone, nalaze štitaste žlezde, nalaze profila prolaktina, a i naravno AMH, taj antimilerijan hormon koji nam daje uvid u to kakva je ta ovarijalna rezerva i u principu na osnovu njega se nekako najlepše orijentišemo šta možemo da očekujemo kod jedne pacijentkinje. Dalje, treba da donese nalaz papa testa koji treba da bude uredan. Ginekološki ultrazvučni pregled obavljen vaginalnom sondom koji ćemo raditi kod nas, ali često pacijentkinje i donose već, pa ukoliko su naravno ti izveštaji dovoljno informativni, onda možda i nećemo raditi na komisiji te nalaze. Ukoliko je bilo prethodnih operacija u cilju lečenja, znači bilo koji medicinski zahvati u abdomenu, to bi nam bilo korisno, jel? Da imamo uvid u to da li su bile laparotomije, kakve su bile, da li je bilo nekih komplikacija, šta je rađeno, da li su dirani jajovodi, na koji način, jajnici, jel tako? Znači sve te analize, odnosno ti izveštaji, odnosno otpusne liste su nam bitne. Nalaz HSG-a, nalaz laparoskopije kod pacijenata
kod parova gde je spermogram uredan, a gde treba da u suštini evaluiramo da li su jajovodi prohodni i da li opet i pacijenti imaju pravo na postupak ili ne. I ukoliko je bilo ranijih pokušaja lečenja neplodnosti, bilo kojom metodom, bilo da je intrauterusna inseminacija, in vitro fertilizacija i tako dalje, te sve otpusne liste treba doneti i priložiti da bismo imali uvida u to koliko dugo se taj par leči, koliko dugo pokušava, jel tako, i šta je sve rađeno od tih metoda da dođe do trudnoće, jel? I kada se završi ta drugostepena komisija, pacijenti dobijaju pozitivnu ili negativnu odluku, jel? Oni koji su dobili pozitivnu odluku, oni čekaju sada poziv od strane ustanove koju su izabrali da rade vantelesnu oplodnju. Poziv usledi otprilike za nekih možda dve nedelje do mesec dana, obično tako, nekada i malo duže, zavisno opet koliko imamo parova na čekanju, i onda se pozivaju na konsultaciju gde ponovo pređemo sve to zajedno i dogovaramo kada ćemo krenuti u postupak vantelesne oplodnje i daje im se uputstvo šta bi trebalo još od analize da urade neposredno pre početka postupka, opet da bismo bili sigurni da sve to prođe, jer vantelesna se radi i na taj način gde pacijentkinja ulazi u anesteziju, to je kratkotrajna anestezija, ali moramo da budemo adekvatno pripremljeni za tu proceduru. Tako da, znači, tada se daje još taj podatak i, kažem, pacijentkinji saopštava, naravno, kako teče taj postupak, šta je sve čeka, koliko puta ćemo se videti i tako dalje, upoznaje se sa celim postupkom, upoznaje se sa time da će dati i saglasnost za određene invazivne procedure i tada, da tako kažem, možemo reći da je taj postupak završen. Eto, ja samo još da se zahvalim i da pozovem moje sugrađanke, ukoliko imaju neki problem, da se jave, ovo je tim, moj tim koji radi u Centru za biomedicinski potpomognutu oplodnju. Hvala vam. Hvala, profesorka. Da pitam publiku, možda da li ima neko pitanje ili ćemo kasnije? Može. Dobro. Možemo kasnije. Dobro. Sada će nam govoriti profesor dr. Elijana Garaleć iz bolnice Jevremova. Naročito o tome kako da tumačimo hormone pred samu stimulaciju i tokom stimulacije. Ja ću mikrofon izvoditi. Moj odgovor je vrlo kratak. Nemojte uopšte da ih tumačite, zato što imate doktore. A posle ću vam reći i zašto. Prvo da zahvalim Šansi za roditeljstvo, zato što su stvarno već dugi niz godina predani ovom jednom zajedničkom cilju da bude što više srećnih mama i tata. I u tome stvarno nesebično pomažu vama uz našu pomoć i zaista to nešto što je jako lepo i bez straha uvek im se javite, pitajte ono što vam nije jasno, one će vas ili će vam dati odgovor ili će vas negde uputiti. Primarius doktorka Biljana Arsić i ja smo ispred bolnice Jevremova sa porodilištem, specijalne bolnice koja je u okviru Medigrup sistema u kojoj, ukoliko neko želi, može da i ispita i izleči sterilitet i pošto apsolutno sve možemo da uradimo, mi možemo da ga ispitamo u jednom danu, da izvadimo krv, uradimo sve analize, a kasnije da uradimo bilo histero, laparoskopiju, vantelesnu oplodnju i tako dalje. I radimo i pacijente koji su u državnom trošku i o privatnom. I sada da počnem o hormonima, ono što je cilj. Najčešće, ja sam i naše prijatelje iz Šanse za roditeljstvo pitala sada šta je to što interesuje pacijente. Jer stvarno mislim da je besmisleno da držim kao profesor ginekologije ove predavanje. Jer vi zaista ne morate da znate koje hormone imate. Da bi upravo bili opušteni, vi uopšte ne trebate ništa da znate. Trebate da dođete kod doktora i da pitate doktore šta da radim. Da mu verujete, budete ipak uporni i verujte, 99% ćete doći do cilja. Ulazeći u tu problematiku koju definitivno ne možete da razumete, a nemate predznanje, vi se samo sekirate i sebi kvarite onda hormone. Jer kad se čovjek sekira, dobije povećan prolaktin, povećan prolaktin mu smanji FSH, smanji mu ILH, nema ovulaciju, dobije mleko. I šta smo uradili? A kod muškaraca nema više spermatozoida. Prema tome, nemojte da tumačite ono što nema potrebe da tumačite.
postoje isto mišljenje, jao, visoke FSH, došla je žena sa 40 godina i sekira se. Nema šta se sekira, vremeplov ne postoji. Možemo da uradimo ono što sada imamo, znači to čim raspolažemo, kad vi dođe vam neku gosta, i možete napraviti ručak s onim što imate. Ne možete napraviti s onim što nemate. Ako odmah počnete da ga pravite, možda ćete ga i napraviti. A ako vi pravite za 6 meseci, nemate frižider, to sve propadne. Shvatite da vam je vreme najvažnije. Vi trebate da dođete što pre. I žene i muškarci. Ženama se smanjuje broj jajnih ćelija i nestaju. Kod muškaraca isto to se dešava, ali ne tim tempom i njihov kvalitet je definitivno posle 40. godine bitno lošiji. Šta treba da uradite? Verovatno se vi ovde želite odmah decu. Znači, treba da idete kod doktora i pravite. One koji nisu ovde, a plaše se da dođu kod doktora, vi treba da ih ohrabrite da ili krenu da prave decu, ili da krenu muškarci da zamrzavaju spermu, a žene da zamrzavaju jajne ćelije. Besmislice, prvo nama FSH mnogo uopšte i ne znači. Znači, kad je ekstremno visok, da znamo da ste u menopauzi, nekad otkrijemo da neko ima tumor mozga. A mora da bude nešto povećan kod žene koja ima više godina. Mi znamo da ima manje ćelija i to se ne leči. Postoji lek koji neko pije godinama da bi smanjio FSH. Sad uzmite prabaku od 102 godine koji će da ima mnogo visok FSH, dajte godinu dana cikloproginovu, imaće divan FSH. Šta mislite, ona će imati jajne ćelije? Uzmite kazaljku u autu koja pokazuje nula benzina. Stavite na punu i lepo vozite auto. Ne može. Znači, ne razmišljajte o vrednostima. AMH jeste bitan. A doktor Karsić i ja i mi vjerujemo napravili smo 1000 dece sa AMH ispod 0,1. Što nije ohrabrenje da vi čekate da vam to dođe. Ali žene su imale uglavnom do 43 godine. 44-45 je granica gde je nemoguća misija uraditi nešto. I gde treba da se radi donacija. Ali kad imamo mladu ženu koja ima ekstremno mali AMH, mi čekamo strpljivo i dobijemo dete. Imamo puno dece. A AMH je bio ispod 0,1 i svi su rekli nikad nećeš imati. Neko je dobio za 2, neko za 6 meseci, neko za 2 godine. Koje lekove dajemo? Svi lekovi, ono što vi trebate da znate, su bezbedni. Dokazano je da nećete dobiti rak. I da li dajemo jedan, drugi ili treći, mi biramo, zahvaljujući svom znanju i iskustvu. Naravno, ako ga imamo. Jer jedna ista žena u 2 ciklusa se ponaša kao 2 žene. Nekad ćemo dati dug protokol, nekad kratak protokol, nekad ćemo krenuti s većom dozom, pa ćemo je smanjivati, nekad ćemo obrnutim redosledom ići, ali to je individualni pristup. Ko može da ima individualni pristup? Onaj ko zna dobro svoj posao, ko zna endokrinu, koji vam radi hormone svakog dana, a ne ispiše vam terapiju za 5-6-7 dana pa vas gleda pa se zapanji. Ne može doktor da viđa svog pacijenta kad ima vremena, nego mora da nema vreme i mi nemamo ni subotu ni nedelju. I to je kao i u životu. Ili ćete vi da budete dobri za sebe, ili će okolina da bude zadovoljna. Ne može jedno i drugo. Mi smo posvećeni, onda leti. Ne treba da se radi. Zašto? Zato što je dokazano da je procenat uspeha manji, bar za 30%, i onda vi lepo idete na more, mi bi trebali da idemo na more, i kad se vratimo, da svi zajedno, vi da čitate ljubavne romane i da istražujete neke druge stvari, kad se vidimo da pričamo o lepim stvarima i da nas pustite da mi radimo svoj posao. Dođete veseli, nasmejani. To je važno. Koji su hormoni, takvi su kakvi su. Ako vidimo da nešto ne valja, a mi ne rešavamo i ne treba nego endokrinolog, postaćemo. Da li je normalno da svi moramo da imamo pritisak 100 sa 60? Za 15 godina će biti to. Ako imaš 101, popi pilu, ti bude 100. Kažem ja, profesorka je sve upravo što je rekla. Ja isto tako, mi ne radimo. Ne veze privatno državno, mora da ima određenu telesnu težinu i onda nam dođe neko sa 130 kg, ja se uhvatim za glavu i reko, ova će tek za 2 godine moći da radi. Ona dođe trudna. Znači, ima izuzetaka, ali su to izuzeci. I mi ćemo reći, slušajte, šanse su vam 0,01%. Nećemo raditi nekom ko je gojazan. I mora da ostane. Da li će da puši? Ona će puši kod kuće. Ali to je nešto što ubija jajne ćelije, a one koje ne ubije, genetski deformiše. Kod muškarca se isto dešava, uništava genetiku.
te to važe, takođe išaraju se, svi su danas išarani i šta je? Ništa im ne valja, ni sperma, ni jajne ćelije. Ima neki, nije neki, nego Stojenci su dokazali u jednom radu da čak i fiskalni račun, kad ljudi koji rade na kasama, resorbuje im se ta farba i tačno se pokazuje šta je loše u spermi. Šta znači? Ne kažem da ne treba da uzmijete fiskalne račune, ali i da trebamo da radimo na crno, ali ne morate toliko da kupujete. I sad vi kažete, ok, ja ću da uzmem da kupujem karticom. Kartica je od plastike, tako da ovo je dobro za muževe, da žene ne uzimaju stalno te kartice da sve kupuju, jer plastika je otrov. Plastika koja je dokazana da je otrov za jajne ćelije zabranjena u Americi 20 godina i urade analizu i znate koliko je žene i muškaraca imalo? 99% u svojoj krvi. Šta znači da niko nije to poštovao? Lupi, žig nema toga, u stvari ima. Vodu pijemo, evo, šansa za roditeljstvo, mesto staklenih flaša, dala nam je plastične. Sad ja ću imati manje jajnih ćelija posle. Znači, onda hrana umota se u plastiku. Sve živo mi imamo u plastici. I to je malo po malo, sve je to nešto što čini naše telo otrovnim, da kažem. Zatruje nam te ćelije. Još starost, onda to postane težak problem. Ali vi zaista probajte šta možete. Šetajte više, jedite manje, gledajte da sami skuvate hranu, da se to kuva polako, dugačko, duže. Radite što su radile naše bake. Šta su one radile? Oni su počele prave decu 15 godina. Sve škole će se završiti posle. Znači, motivišite svoje decu sutra da jednostavno i ona ranije krene da ima porodicu, da je to važno. Svaka škola će se završiti bilo kad. Neće se napraviti veštačka jajna ćelija. Hormoni jesu važni, ali neko treba da uči 6 godina, fakultet, specijalizaciju, subspecijalizaciju, magistraturu, doktorat, da ima 30-40 godina iskustva i posle 40 godina mu je jasno nešto. A vi kažete, kako meni nije jasno? Ne može ni da bude. Zato trudite se da budete što zdravi, što veseliji, da verujete svom doktoru i sa osmehom da idete da pravite dete. Da li je moje vreme isteklo? Nije. Malo pre sam je rekla da vodi strogo računa, prekida sve, samo osim mene. A ako budete imali neko pitanje, stvarno je moguće dati odgovor, ali mi moramo toliko da banalizujemo odgovor, da on gubi smisao. Ne sekirajte se za hormone, ako imate problem, rešit ćemo, dobit ćete tablete. Postoje neke tabletice koje dajemo da, ne da bi dobili nove ćelije, da bi se lakše regrutovali preostale jajne ćelije, da bi dobili bolju milje u folikulima. Znači, sve mi to znamo, da ćemo kad treba, koliko treba, kome treba. Je važi? A vi samo da dođete kod doktora i da ga slušate. Ajde, prijatno. Hvala. Hvala puno, profesorka. Oduvaste moju ideju da pričate o hormonima. Fu, kulistić. Dobro. Dobro, nema veze, drugi put. Pitaću vas opet. E sad molim doktorku Biljanu Arsić da nam priča o aspiraciji, ako može, i nekim dodatnim procedurama. Izvolite. Kojim dodatnim procedurama? Sad ćemo da vidimo šta smo stavili. Sredi mikrofon. Evo ovde. Dobro, ne mislila sam onaj pokret. Pa to za gospođu... Ja sam naučila opet. Jeste. Aha, hoćete, izvolite. Ja sam ću ovaj da isključim da se to... Ne. E pa hvala na pozivu da učestvujem u ovom dešavanju. Želela bih sve da vas pozdravim. Pre jedno 4-5 godina, Marija, jel tako, profesorka i ja smo dolazili pa smo lepo sarađivali i pomogli Kragujevačkom IVF-u da se uspostavi, tako da gajimo lepe emocije prema ovom gradu. I nakon što se obavi priprema za vantelesnu, nakon što se sprovede stimulacija jajnika, potrebno je uraditi aspiraciju jajnih ćelija. I to je jedna hiruška intervencija koja zahteva određenu pripremu u tom smislu da se ne jede i ne pije određen broj sati pre planirane intervencije, a zbog anestezije. A onda
se pristupi samoj intervenciji. Ona se radi vaginalnim putem, radi se pod kontrolom ultrazvuka sa specijalno dizajniranim iglama za tu proceduru, gde je jedan kraj te igle spojen sa aparatom koji pravi vakum određenog pritiska, znači ne sme da bude ni preslab, ne sme da bude ni prejak, mora da bude optimalan, da bismo uspeli da dobijemo jajnu ćeliju iz folikula. Drugi kraj te igle spojen je sa jednom epruvetom u koju se skuplja ta folikularna tečnost koju dobijamo iz folikula i onda sestre odnose tu epruvetu embriolozima koji pod mikroskopom čekiraju tu tečnost i javljaju nam da li smo dobili jajnu ćeliju ili ne. To je intervencija koja može da traje od 5 minuta do 45 minuta, zavisi kako ide, zavisi koliko ima folikula. Spada u rang, da tako kažem, manjih intervencija, ali svi oni koji se bave hirurgijom znaju da ne postoje male i velike intervencije. Svaka intervencija može da se komplikuje, pa i ova. Može da se komplikuje time da neposredno nakon intervencije dođe do krvarenja u trbuhu iz jajnika, mogu da se povrede unutrašnji organi, bešika, ureter, creva, znači nije bezazlena, zato su te pripreme i sve ono što pacijentima govorimo pre tih intervencija jako važni saveti. Kao što smo u poslednje vreme počeli pacijentima da skrećemo pažnju da ne konzumiraju neke supstance i biljke kada se planira hiruška intervencija. Prevashodno mislim na đumbir, a mislim da svaka žena maltene koja je u proceduri vantelesne koristi đumbir, jer je negde neko napisao da on ima antiinflamatorno dejstvo, da detoksikuju svoj organizam, a on je u stvari strašan antikoagulant. I recimo u poslednjih godinu dana broj pacijentkinja kod kojih je nakon intervencije, ali 12, 13, 14 časova nakon intervencije došlo krvarenja u trbuhu, se povećao. To se ranije praktično uopšte nije dešavalo. Takođe takav efekat ima i kurkuma i grejp i ne znam, pacijenti se nalivaju sa 5 litara tečnosti tokom procedure da se detoksikuju od lekova koji treba da im stimulišu jajnike koji nisu toksin. Tako da, od jedne rutinske intervencije u suštini možemo da napravimo vrlo, vrlo ozbiljnu komplikaciju koja onda odlaže i sam embriotransfer i zahteva hirušku intervenciju. Pa bih ja nekako zamolila pacijente da za sve savete potrebne, a posebno uključujući razne suplementacije o kojima je govorila i Marija, da se ipak prokonsultuju sa doktorom koji ih vodi. Nije pametno ono što god pročitate staviti u sebe. I tu bih negde ovo izlaganje završila, jer mislim da smo probili vreme, a prosto sama ne bih da plašim pacijente, znači intervencija je rutinska i u zavisnosti od toga koliko imamo folikula, ne mora da znači da uvek dobijamo isti broj jajnih ćelija, zato što neki folikuli i nemaju jajne ćelije u sebi, tako da bih ovim završila izlaganje. Može, evo to ću u par rečenica. Znači, histeroskopija je hiruška intervencija kojom mi specijalno napravljenim instrumentima koji na vrhu imaju izvor svetla i kače se na kameru, preko grlića ulazimo u unutrašnjost materice i iznutra posmatramo kako ta materica izgleda. Znači, da li ima pravilan oblik, da li uočavamo oba ulaza jajovoda u matericu, da li postoji neki deformitet u smislu subseptuma, septuma, da li postoji polip
ili nešto, ili znakovi hroničnog zapaljenja endometrijuma. I to je intervencija koja takođe vrlo kratko traje. Neću da pričam o komplikacijama, ali je nama vrlo informativna i ona često bude deo pripreme u procesu ispitivanja pre nego što se dođe do vantelesne. Jedan broj centara je savetuje kao obaveznu proceduru između dve vantelesne ili je savetuju pre planiranog embriotransfera. Ono što mi znamo i što po tim nekim Ešreovim guidelinesima sama histeroskopija ne povećava šansu, sem ukoliko ultrazvučno postavimo sumnju na neki problem koji se na taj način otklanja. Laparoskopija je vrsta operacije gde optikom ulazimo u trbuh žene i iznutra posmatramo unutrašnje organe, znači matericu, jajovode, jajnike. Tom prilikom, ukoliko postoje problemi, ih i otklanjamo. Problemi u smislu priraslica kod žena kod kojih se planira prirodno začeće, otklanjanje cista, otklanjanje mioma. Ukoliko pacijentkinja koja treba da radi van telesno, recimo, ima zapušene jajovode pretvorene u hidrosalpingse, znači to je zapušen jajovod, proširen i ispunjen tečnosti, za njih je dokazano da smanjuju šansu da van telesna uspe i mi laparoskopski to lepo možemo da zbrinemo, bilo da se taj jajovod odstrani, bilo da se klemuje u rogovima. U svakom slučaju onemogućava se kontakt endometrijuma sa tečnošću iz jajovoda i na taj način povećavamo šansu da ta vantelesna uspe. Da li još? Hvala puno, doktorka. Ili ima pitanja? Možda. Ništa, dobro. Dobro, na kraju, kaže doktor. Dobro, sam da pustim ja. Sad će nam govoriti doktor Branko Budimirović o embriotransferu. Samo da ubodem, pa ću onda da kažem. Samo da pustimo. Izvolite, zamenite mikrofon, je tu. Samo da vidim. Dobro. Poštovane koleginice, kolege, gosti, dragi članovi udruženja Šanse za roditeljstvo, stvarno mi je zadovoljstvo što sam danas pozvan na ovu tribinu. Uvek se rado odazovem ovakvim pozivima. Moja tema danas je embriotransfer. Ja ću o njemu pričati sa praktičnog aspekta, neću mnogo ulaziti u neke teorijske, neke teorije u celoj toj priči. Embriotransfer je u stvari finalni korak u procesu vantelesnog oplođenja i može na prvi pogled izgledati kao vrlo tehnički vrlo jednostavan, on je izuzetno važan. Možda nije najvažniji jer svi postupci su u toku procedure jako važni, ali sigurno možda najemotivniji, jer to je moment posle cele te priče kroz koju je ove što smo do sada pričali, znači od čekanja trudnoće, od dijagnostike, planiranja procesa vantelesnog, onda od ovih procedura koje su rađene, konačno smo došli do trenutka kad treba da nastane trudnoća. Znači, mi u tom momentu prethodno kultivisane embrione vraćamo u šupljinu materice s pomoći katetera za embriotransfer. Sad, u zavisnosti od onoga kako je doktor navikao, može se procedura raditi pod kontrolom ultrazvuka ili bez kontrole ultrazvuka. Uglavnom je prednost na strani embriotransfera koji se radi pod kontrolom ultrazvuka, mada dosta nas
radi nekad i na jedan način, nekad na drugi, u zavisnosti kako proceni u tom momentu. Šta mi tada vraćamo? Vraćamo embrione. Embrione možemo vratiti dana 3 ili dana 5 i izuzetno nekad vraćamo i embrione na dan 2. Kada vratimo embrione, naravno, nadamo se da će da nastane trudnoća. E sada, da li će nastati trudnoća zavisi od mnogo faktora na koje mi pokušavamo da utičemo. Jer, gledajte, u praksi mi dođemo do embriona u skoro, sigurno preko 90% parova imamo kvalitetne, na prvi pogled kvalitetne embrione koje vratimo, a trudnoća naravno nastaje u nekim procentima koji su ispod 30%. Šta nam to smanjuje u stvari taj procenat uspeha? Pa to su upravo ove stvari sad navedene, receptivnost endometrijama, kvalitet embriona i može uticati čak i sama tehnika vraćanja. Kad pričamo o receptivnosti endometrijuma, znači, uglavnom je ustaljeno naša navika i pacijenti to očekuju da vide koja je to, da li je endometrijum dovoljno zadebljao, iako što je veći u milimetrima, to je veća šansa za uspeh. To nije skroz tačno, jer poželjne neke debljine jesu od 9 do 12 milimetara, ali ako se sklope i neke druge stvari, dozvoljen je transfer čak i na debljini endometrijuma od 6 mm. Naravno, mnogo od samog tog kvantitativne procene, bitnija nam je kvalitet, gde mi pratimo, znači, ultrazvučne karakteristike, pa volimo da vidimo tu troslojnost, pa posle volimo da vidimo početnu homogenizaciju endometrijuma, volimo da vidimo prokrvljenost, i jako nam je bitno da ga sinhronizujemo upravo sa starosti embriona ovih koje vraćamo. Često pitanje kojima smo mi izloženi od strane pacijenata, koliko je embriona da vratimo. Znači, to zavisi od mnoštva faktora i to je jedna stvarno kompleksna jedna situacija koja mora da sagleda, znači, prvo stadijum embriona koji vraćamo. Ako vraćamo embrione na dan 3, dozvoljeno nam je da vratimo 1, 2 ili 3 embriona. Svi se trudimo sad da vraćamo što manje embriona da bi izbegli multiple trudnoće, jer multipla trudnoća nije poželjan ishod ovih naših procedura. Ako vraćamo blastociste, onda vraćamo obično jednu ili dve, ali to zavisi, znači, sad od prvenstveno laboratorijske ocene embriona, onda od anamneze pacijenata, znači koliko dugo su u tim postupcima, onda od broja prethodnih pokušaja, ne razmišljamo isto ako je to prvi transfer ili ako je 11. transfer, i naravno ono što je jako važno i oko čega se sve vrti, a to je godište pacijentkinje. Ako što je pacijentkinja mlađa, vraćamo manje embriona, znači što je pacijentkinja ima više godina, samim tim pretpostavljamo i više pokušaja, vraćamo manji broj embriona. I ono što nam je jako važno i što, bar kad smo mi u pitanju, uvek imamo razgovor sa parom pred sam embriotransfer. Znači, uvek se obavi razgovor gde je prisutan ginekolog, embriolog i bračni par, u stvari par, i tu mi izlažemo argumente našeg predloga, da li je to jedan embrion, dva ili tri, i onda saslušamo i argumente pacijenata. Uglavnom, pacijenti prihvate naše argumente, mada svi smo imali prilike da nekad pacijenti imaju svoje mišljenje i istraju na tome, i ako se to ne kosi sa medicinom, mi to nekad i uglavnom mi ispoštujemo. Kako se vraćaju embrioni? Pa to je jedan postupak koji uglavnom prođe jako brzo, lako i bezbolno. Međutim, nekad transfer može biti jako otežan, ponekad čak i nemoguće. Ne radimo ga u kratkotrajnoj intravenskoj anesteziji skoro nikad, osim možda u nekim situacijama kad je transfer nemoguć, pa onda moramo da relaksiramo pacijentkinju. Da li se radi pod kontrolom ultrazvuka ili bez, to sad zavisi od tima koji radi i od onoga što je taj tim navikao.
Da li treba puna bešika ili ne, to su česta pitanja. Ako radimo pod kontrolom ultrazvuka, onda nam je puna bešika, onda nam je puna bešika potrebna i pomaže nam. Ako radimo bez kontrole ultrazvuka, onda nam nije neophodna puna bešika. Ovdje ću vam... Sad nešto neće ovdje da radi. Trebalo bi da se pusti... Neće da radi, ne veze. Tu je bio jedan snimak kako izgleda kako izgleda embrio transfer pod kontrolom ultrazvuka. Ali sad nešto tu neće da radi. I ono što nas često pacijenti pitaju je to da li treba mirovati posle samog transfera. Praksa je da pacijent leži tu na tom mestu gde je odrađen transfer od pola sata do 45 minuta i posle toga naravno može da ide dalje. Vrste embriotransfera, znači možemo vraćati embrione koje su nastali u svežem ciklusu ili embrione koje smo iz svežeg ciklusa prethodno zamrzli pa ih sada odmrzao. Kada vraćamo embrione iz svežeg ciklusa, onda postoje stimulisani ciklusi i ciklusi praćeni spontano bez bilo kakvih lekova. Ovi drugi spontani ciklusi, znači kad verifikujemo ovulaciju, kad dobijemo zrelu jajnu ćeliju, onda smatramo i da je endometrium pripremljen. Kod stimulisanog ciklusa moramo da budemo malo oprezniji, merimo i nivo progesterona, pratimo da nema možda, da nisu nastali, da se nije desilo nešto što bi nam odložilo transfer, a recimo šta može se desiti, mogu da budu razna oskudna krvarenja, mogu da se stvore polipi, može bude visok nivo progesterona, sve to bi bili neki razlozi za odlaganje u tom momentu transfera. E sada, kod odmrznutih embriona, to je sad neka druga priča, tu sad takođe postoje dva načina razmišljanja, ili pratimo iz spontanog ciklusa, ali ta pacijentkinja mora da ima znači, svoje cikluse i trebalo bi da ima ovulaciju, pa kad verifikujemo ovulaciju, onda smatramo da je i priroda pripremila taj endometrium. Ako se ne odlučimo za to ili ako pacijentkinja nema svoje cikluse, onda mi spremamo endometrium. Postoje dve vrste hormona koje dajemo i jedni i drugi se mogu koristiti kao tablete, eventualno sprejevi, vaginalete ili neke injekcije. I kad procenimo da smo sinhronizovali ne samo debljinu endometriuma, nego i njegov kvalitet, kad smo sinhronizovali sa starosti embriona, mi odmrzavamo i vraćamo. Ono je većito pitanje kako povećati šansu za implantaciju. Pa odmah da vam kažem, jako teško. Jer mi kad vratimo embrion na mesto gde on prirodno treba da bude, nama su manje više ruke vezane, ali... Postoje neke procedure koje su po nekim studijama daju jako dobre rezultate, po nekim studijama nema nekog efekta, ali ono što mi uglavnom primenjujemo, pod jedan je recimo embryo glue. Embryo glue u prevodu znači lepak za embrione, ali to nije nikakav lepak, to je medijum koji u stvari imitira neko prirodno okruženje i uslove u materici u momentu očekivane implantacije. Taj medijum se sastoji iz rekombinantnih humanih albumina i hijalurona i embrioni obično odleže određeno vreme pred sam transfer. Postoji asistirani hatching, znači to je metoda gde mi pomažemo recimo blastocisti koja prirodno treba da uđe u hatching nekim intervencijama, pomažemo, olakšavamo to, to može biti mehanički, hemijski, nekad ranije se radilo na te načine, sad je laser tu standard. Pratili smo ranije neki prozor implantacije, to je period kad je endometrium u stvari prijemčiv za embrion, obično je to od 17. do 21. dana ciklusa. Postoje u stvari neki testovi genetski gde se analizira više stotina gena koji nam mogu proceniti koji je baš konkretno prozor implantacioni baš za taj par, ali u praksi se to u poslednje vreme nešto mnogo i ne koristi, jer nije dalo nekog preteranog efekta.
Skrečing je metoda grebanja endometrijuma pre vraćanja embriona i mi tu pod kontrolom histeroskopa tupim instrumentom, znam da će to da radi. Možda i hoće, a gde li je play ovde? Neće da radi. Aha, ovde kod mene ne radi. Gde mi tupim instrumentom napravimo par nekih, da kažemo, oštećenja endometrijuma, naravno to prolazi beskrvno i onda se organizam bori da sanira, da kažem, povredu. Bori se da sanira tu uslovno rečenu povredu procesima, recimo, mikroinflamacije, aktiviraju se mikrofagi, makrofagi i luče se hormoni rasta i to po nekim studijama ima dobre rezultate, druge studije su to totalno demantovale, ali je opravdano u svakom slučaju raditi kad imamo par koji imao pet neuspelih embriotransfera bez jedne pozitivne bete, radimo to. Oko terapije posle embriotransfera postoji tri grupe, da kažem, terapija. Prva su hormonske koje dajemo kao podršku u lutealnoj fazi, druga grupa su terapije koje se daju za cirkulaciju od niskomolekularnog heparina, to je fraksiparin, faragmin i tako dalje, preko aspirina. I treća grupa je kod pacijentkinja koji imaju pozitivne antitele ili eventualno NK ćelije, dajemo nekad i podršku imunosupresivnom terapijom, to jest kortikosteroidima. I ono što uvek pacijenti pitaju, kako se ponašati posle embriotransfera? Koja su nam najčešća pitanja? Da li treba da ležimo posle embriotransfera? Znači, u praksi se leži od pola sata do 45 minuta i pacijenti onda, prelazimo na sledeće pitanje, da li idu kući? Idu kući, naravno. Često pitaju, često se plaše da li smeju da se voze kolima, da li smeju da se penju u stepenici i tako dalje i tako dalje. Nakon transfera taj embrion je osetljiv skroz na neke druge stvari. Nije osetljiv na mehaničke, toliko na mehaničke uticaje, osetljiv je na druge neke stvari, recimo osetljiv je na zračenja, na pojedine lekove, na viruse. Sami mehanički efekti, znači da bi gravitacija delovala na nešto, to nešto treba da ima masu. Pa kad žena ima blizance od po 2 kg, pa kad se vozi kolima, tada postoje neki rizici. Ova masa embriona je zanemariva, tako da ni ti mehanički efekti nisu previše izraženi. O terapiji sam nešto pričao, da li treba mirovati, ja nisam pobornik mirovanja, znači tog dana može malo se smiri i sutradan, od preko sutra teče život dalje. Razmišljamo kako su naše mame, naše bake, naše prabake, šta su radile posle kad ostanu trudne, nisu ni znale da su trudne u prva tri meseca, znači tek onda posumnjaju da su opet trudne i naravno radile su ono što su radile prethodnih dana, radila si i tih dana. I ono ključno isto jedno pitanje je kada se radi beta-HCG, pa beta-HCG se radi, to je test na trudnoću, radi se u odnosu na ono kad smo vratili, ako vratimo embrione dana 3, onda ga radimo 12. dan, ako vratimo embrione dana 5, onda radimo 10. dan, ako uradimo inseminaciju, onda dve nedelje posle procedure i nadamo se uspehu. Eto, toliko od mene. Doktore, može jedno pitanje? Može jedno pitanje? Ili ima neko iz publike možda pitanje? Ako znam odgovor, može. Pa sad ćemo da vidimo. Postoji bilo koja grupa žena mora da leži posle embriotransfera, na primjer 10 dana? Ja, koga pitate? Vas. Ja nisam pobornik toga, znači ja nisam pobornik toga, jer gledajte da vam kažem, možda nešto pacijentkinje i dobiju strogim mirovanjem, ali mnogo više izgube, a to je, evo sad ću jednostavno da kažem, pa stavite najzdraviju osobu da leži 10 dana i da gleda u plafon i da pobaci, iako nije trudno. Znači, psihološki, to vam kažem. To je moj način razmišljanja. I ja nisam pobornik za ležanja, jer
Gledajte, kad žene prokrvare, kaže, ustala sam, otišla sam do toaleta i prokrvarila sam. I onda ćemo, kažemo, nemoj ni da ustaješ do toaleta, nego ležiš sve vreme piški u krevetu. Gledajte sad da vam kažem. Pa će onda možda i tada se desi da prokrvari. Onda ćemo, kažemo, ajde da dubimo na glavi, onda nećemo nikad prokrvariti. Zašto? Krvarenje ide te ide. Znači, ta krv samo odlazi u momentu kad se mi vertikalizujemo. I onda, a krv koja nije u funkciji nam ne treba u organizmu, bolje nek izađe. To nas znači, inače najviše plaše, krvarenja i ostalo. Pa jeste, ali gledajte, vi ćete da krvarite. Samo što kad ste u ležećem položaju krv ne izlazi. Kad ustanete, krv će da krenete. Pa, mislim, ovo je sad malo šaljivo, ali stvarno, gledajte... To je strah. Psihološki veliki aspekt... To nam je bitno baš. Ovoj celoj priči je jako bitan. Jer, znate, kad žena ostaje trudna, kad neće ili kad se ne nada, a nekad hoće. Jer iz jednog odnosa ostaju devojke trudne. U braku, kad planirate trudnoću, to ne ide za jedno veče, ide u proseku 3 do 6 meseci. Tako da, svi smo mi pobornici. Pa, jest. Svi smo mi, nešto sam htio kažem, pa mi... nešto sam htio reći, pobegla. Uglavnom, žene ostaju trudne, znači, kad im to nije prioritet. Psiha je čudo. Svi smo mi, imamo primere u praksi, kad recimo imate ženu 9 godina nema decu. Pa dođe, uradila 2-3 inseminacije, nismo uspeli. Pa uradili van telesno, nije uspela. Dođe posle mesec dana, trudna od kuće. I kaže, za ostale hormoni iz IVF-a, iz procedure, nisu. Nego jednostavno, tad su joj sve lađe potonule, tad je otišla kući, nije više pravila bebu, nego je uživala u životu, i eto trudnoće. Znači, jako nam je bitan psihološki aspekt. Zato ja nisam između ostalog pobornik ležanja, ima da se život teče dalje. Ko je od naših baka ležao? Niko. Jesu nam mame ležale? Nisu njode pojede. Jesu bake ležale? Ja se potpuno slažem i hvala za lepo predavanje. Jedino što naše bake nisu mogle rade van telesno, se ona radi samo 40 godina. Znači, kad neko radi van telesno, pa ima hiperstimulaciju, oni to ne znaju, samo im treba reći, sve u pravu doktor, kad radimo... kod žena koje imaju 1-2 folikula, a kad ima punu folikula, jajnik mesto deolitski, on je veliki, a petelka mu je mala. I onda kad se uvrne, nenamerno, može da žena, kad se okrene kao da igra twist, da se uvrne jajnik i da ostane bez njega. I uvek mi kažemo, nećete vi ostati trudni zato što ležite, ali fizički mirujte da nam se ne uvrnu jajnici. A kad je odmrznut ciklus, može da radi šta hoće. Ovo je profesorka skroz u pravu. Ja ovde svesno nisam uveo rizike. Nisam pričao o rizicima posle embriotransfera. Jednostavno, dajde da pričamo o lepšim stvarima. Postoje, naravno, rizici. Ovo što je rekla profesorka, jajnik od rizika od hiperstimulacije uvećan, pliva u tečnosti i on mehanički može da se torkvira. I imali smo svi, uključujući mene, nažalost, i takve komplikacije, ali tad naglasimo pacijentkinji da miruje ili uopšte ne idemo na transfer, pa opet naglasimo da miruje dok se taj jajnik ne smiri. Ali u principu, ja ovo radim zadnjih, recimo, 13 godina. Ovde prisutne koleginice rade možda i duže, ali hoću da vam kažem, imali smo ranije u početku, svi smo imali više, dok nismo ovladali tehnikom zamrzavanja i odmrzavanja, svi smo imali više hiperstimulacije. Sad i ne idemo. Kad vidimo da je iole postoji neki rizik od hiperstimulacije, ne idemo na transfer, zamrznemo, a posle kad odmrzavamo, tu više nema stimulacije, a samim tim nema ni rizika od hiperstimulacije. Doktore, koliko najranije može da se prepozna potencijal za hiperstimulaciju? 5., 2., 3., 10. To morate da vodite računa u momentu kad planirate proceduru. Znači, kad planirate... Znači, po nalazima hormona. Pa, kompletno. Između ostalog. To je jedan od faktora. I postoji tu još neki drugi faktori, znači, koji nam mogu ukazati da je... Pazite, kogod uđe u proces stimulacije za van telesno, postoji rizik od hiperstimulacije. Samo što je kod nekih žena veći, kod nekih manji. Ako procenimo da je veliki rizik hiperstimulacije, u startu moramo da prilagodimo protokol. Postoje protokoli koji su
koji nisu bezbedni, jer hiperstimulacija nije dozno zavisna. Možete dati malo ampula, možete dati puno ampula, ako krene u hiperstimulaciju, to će da ide u tom pravcu. Ali postoji protokoli koji imaju bezbedonosne mere. Znači, primenimo prvo, u startu planiramo takav protokol. Prva bezbedonosna mera nam je, naravno, praćenje, pratimo hormone, pratimo ultrazvučno, ali prva bezbedonosna mera nam je alternativna stop injekcija. Ne dajemo ovu klasičnu stop injekciju, na koju smo svi navikli, koja nam daje dobar kvalitet embriona, nego dajemo neku alternativnu, da ne ulazim sad u teoretske detalje. To nam je prva bezbedonosna mera, ali i bez obzira na to, opet postoje rizici od hiperstimulacije. Ali najmoćnija mera nam je, pa ako vidimo da će pacijentkinja da uđe u hiperstimulaciju, mi nećemo da pravimo trudnoću uopšte. Znači, to što bi vratili, to ćemo da zamrznemo. Jer gledajte, mi stimulišemo jajnike koji su u proseku veličine 3 cm, pa nam mogu biti i 10 na dan, recimo, aspiracije. Aspiriramo jajne ćelije, pošaljemo u laboratoriju i taj jajnik se počinje polako da smiruje, jer smo prestali da stimulišemo. I smiri se u proseku za 2 nedelje. E, osim u slučaju ako u međuvremenu ne nastane trudnoća, jer onda hormoni trudnoće nastave da ga stimulišu i onda postoje ozbiljni rizici od hiperstimulacije. Ozbiljni rizici od hiperstimulacije su uglavnom u 99,9% slučaja nastaju u trudnoći. Postoje i hiperstimulacije i bez trudnoće, ali u nižem stepenu. Znači, nisam se toga setio kad ste me pitali. Te žene treba da miruju. Ali obično i ne vratimo. Hvala. Ako ima pitanja? Nema. Bane, hvala ti na lepom i sažetom predavanju. Sve se slažem sa tobom, mirovanje ne. Ali da li misliš da se u Srbiji generalno previše daje fraksiparina, pronizona, kontransfera bez indikacija? Mislim da smo krenuli linijom manjeg otpora. Svi dajemo fraksiparin, dosta. Pa dobro, ali ne uvek, mislim. Ne daju ginekolozi najmanje daju. Ali gledajte, kad dobijete ovaj izveštaj od hematologa, kad dobijete, vi to morate, mislim, mi bi to, kako da kažem, ne moramo, ali treba da ispoštujemo i izveštaj od endokrinologa i hematologa. Mislim, to htela da pitaš, ali dajemo. A krenuli smo nekad i linijom manjeg otpora, jer gledajte, mnogo su popularne te trombofilije, šta god to bilo, te urođene, te stečene. Ja kad sam bio student, evo ne znam, slični smo generacije, jer su postojale trombofilije, nisu ni postojale, bar ih ja nisam tad od njima učio. Na specijalizaciji su već postojale, ali sve je nešto bilo u magli. U mojoj specijalizaciji već su izdefinisalo 4, sad ih ima, ne znam, 7, za 30 godina će biti 107, i onda, a sve ih leče, recimo, fraksiparin, od prve do 107. Ja mogu ja, pošto pretpostavljam, na istim smo talasnim dužinama, zapravo pitanje je bilo da li imamo utisak da postoji nekritična primjena antikoagulantne terapije kod nas. Postoji. Znači, svugde u svetu postoje naučni radovi, postoje velike studije na osnovu kojih se prave guidelinesi, znači neke smernice po kojima se doktori ponašaju da ne bi naudili pacijentu. U Srbiji se ni jedni guidelinesi te vrste ne poštuju i postoji jedna zloupotreba antikoagulantne terapije u Srbiji, koja se vrlo često završi neželjenim krvarenjima u trudnoći, gubicima trudnoće, samo te suze tada brišu ginekolozi, a ne brišu oni koji su ordinirali fraksiparin. I to je svakodnevna pojava. Mislim da sam ti odgovorila na pitanje. Isto tako je opasno kada se daje, a ne treba da se daje, i u toku stimulacije, pa onda imamo žene koje odu kući,
pa lepo krvare u abdomen, pa kad izgube svest, na svu sreću muž primeti, pa hitno vodi u bolnicu, pa otvore pun trbu krvi, sećam se žene u Narodnog fronta, koja je pred svima rekla, ja dajem sama sebi fraksiparin. Nikog nije pitala, nego je pročitala negde da je to korisno. Samo što nije izvršila samoubistvo. Znači, pacijenti često uzimaju, nažalost, neke lekove koje ne prijavljuju, čak namerno kriju doktorima. A to su stvari koje mogu da im ugroze život. I to jeste prava zloupotreba, jer prvo, nijedna trombofilija nikad ne utiče na to da li ćete ostati trudni ili ne. Možda na pobačaj. A ako znate da sve trombofilije koje sad znamo predstavljaju 3% ukupnih trombofilija, ali uopšte ne postoje analize za sve to, a da od svih pobačaja samo 3% idu na trombofilije, onda je to zanemarujuće. Tako da jednostavno, mnogo se pacijenti fokusiraju na nešto na što uopšte trebalo bi da ignorišu. I vraćam se na onu misao, verujte doktoru, izaberite ga i slušajte šta vam kaže. Ginekolog. I onda tu još jedna vrlo perfidna stvar ide, uz trombofilije, okrivljavanje trombofilija za neuspeh van telesne, što se indirektno krivica za neuspeh van telesne prebacuje na ženu. Jer ako prva van telesna ne uspe, ti si kriva što se nije primio embrion. Ajde da ti radimo trombofilija, ajde da ti radimo ovo, ajde da ti radimo ovo. To nigde u svetu ne postoji. Zna se koliki je uspeh van telesne. Zna se da više puta mora da se ponovi procedura, iako ne postoji bilo kakav vidljiv problem. Pa onda ako tri van telesne kod mlade žene, gde očekujemo rezultat, ne uspe, onda to zavređuje detaljnije analiziranje i donošenje nekih drugih zaključaka. A naše žene mučene, sve su krive što im se nisu primili embrioni. Iako svi znaju, nadam se da znaju, koliki je procenat euploidnih blastocistika da se radi BGS kod mladih žena, kolika je šansa da uopšte uspe. Mislim, sve se to zna i ne znam zašto se tim učenim ženama nabija taj osjećaj krivice. Jer se to indirektno radi. One preuzimaju nekako po prirodi stvari krivicu na sebe. One su odbacile embrion. Dobar embrion niko nije odbacio. Samo da kažem da žene nisu krive, zna se već dugi niz godina, ni za van materičnu trudnoću. Jer smo ranije mislili loš jajovod, bilo iz kog razloga. A ustanovljeno da je ako je loš spermatozoid napravio embrion, da taj embrion nema neke karakteristike koje će dati impuls jajovodu da ga protera do materice, tako da u suštini tu ne treba deliti čija je krivica, jednostavno se nešto desilo. Eto. Ni sad, sad da. Da, dobro, idemo dalje. Doktorka Biljana Popović-Todorović iz bolnice Avala. Ovde ćemo sad govoriti o očekivanjima u vantelesnoj oplodnji. Može. Dobar dan svima. Veliko mi je zadovoljstvo da budem ovde i zaista se zahvaljujem šansi na trudu koji već godinama ulažu u ovo što rade i na približavanju i postupka van telesne oplodnje i svega što uz to ide vama pacijentima, a takođe im se zahvaljujem na poboljšanju komunikacije između nas i vas. Mislim, to možda zvuči malo nas i vas, ali mislim da je ovakve tribine su jako važne. Mi smo pre par nedelja imali radionicu u Šansi, gde i ja kao neko ko se 25 godina bavi ovim poslom sam nekad iznenađena pitanjima koje dobijem od pacijenata. Zato mislim da je ovo jako važno. E sada, Dragana, mogli ste da mi date neku jednostavniju temu. Ja ću vam pričati, u stvari pričat ću, tema mi je da očekivanje od postupka van telesne oplodnje sa sopstvenim doniranim jajnim ćelijama, što nije uvek atraktivna tema. Ali ajmo da krenemo iz početka. Da bi mogli da razgovaramo o stopi uspeha van telesne, ja prvo da se vratim na neke početne stvari. Šta je to jajnička rezerva? To je broj i kvalitet antralnih folikula. Zavisi od čega. Prvo i osnovno od godina žene. Godina žene i godina žene i to je
najbitniji faktor uspeha vantelesne oplodnje. Bazalni hormonski status, FSH i estradiol, antimilerijan, to jest AMH, i naravno broja antralnih folikula. I svi mi kada smo krenuli da se bavimo ovim poslom, i ja to i pacijentima na konsultacijama stalno ponavljam, jeste da smo mi žene biološki ograničene. Mi bukvalno starimo sa rođenjem. Ako pogledate ovaj slajd, vidjet ćete da je ovaj najveći broj germinativnih ćelija, tih folikula, žena ima kad je, kad je u stomaku majke, znači dok je njena majka trudna. Već sa rođenjem taj broj pada, a od momenta prve menstruacije mi samo starimo. I to je činjenica i taj proces staranja je nezaustavljiv. Jedan folikul ide u ovulaciju, a ostali 1000 propada. I to propadanje se zove atrezija ili programirana ćelijska smrt. Pokazala sam vam ovaj slajd, ovo je, trudila sam se da ne budem previše medicinski, da vam ne dajem previše tih informacija, ali neke stvari su vrlo, kako da vam kažem, vrlo je lako za razumeti. I kada sam ja počela da se bavim sterilitetom, što je bilo, kao što sam rekla, pre 25 godina, ovo nam je bio kao slajd koji nam je bio najvažniji vezan za reproduktivno starenje. I ovde vidite, u stvari ne znam gde mogu da pokažem, možda mogu i ovde, tada se smatralo da je taj pad fertiliteta vrlo nagao posle 37. godine, čak i posle 35. I da je u stvari optimalna plodnost, a to je, mislim, i dalje tačno, da je negde između 18. i 30. godine, i onda imamo taj pad fertiliteta, koji je nagao posle 37. godine, idemo kao ka kraju end of fertility 41. A ja mogu slobodno da kažem da barem moji pacijenti, većina njih je starija od 40 godina i sigurna sam da je ista situacija kod svih nas. Ono što znamo jeste da taj pad nije baš tako nagao, da nije to sad odjedan put vi napunite 37 godina i mnogo izgubite folikula, nije tačno. Taj pad je postepen iz godine u godinu i ono što sam rekla, nezaustavljiv. Antimilerijan. Ja smatram da treba da znate nešto i o hormonima i treba da znate da interpretirate. Naravno, nećete znati sve, za to vam služimo mi, ali antimilerijan je hormon koji odražava broj antralnih folikula. A antralni folikuli su oni od 2 do 10 mm. I to je samo mera kvantiteta folikula, samo mera broja. AMH nije marker kvaliteta. I kad, ja se sećam pre možda 10 godina, na izveštajima konzilijuma iz Beograda je bilo da, ne znam, ako imate AMH je toliki i toliki, vaša plodnost je optimalna, ako vam je ovoliki i ovoliki, onda je smanjena. Znači, to je nonsens. AMH nije marker kvaliteta, nego isključivo broja. Kvalitet, to su godine. Druga stvar, bitan je odnos FSH i estradiola. Što je manje folikula, to je veći FSH. I to je suština. I to je, imamo intraciklične varijacije FSH, to znači da krene da on varira, da nije više 12, nego ide 15, 20, pa se vrati opet na 10, ali u jednom momentu ode i više se ne vraća. I to je takođe nepopravljivo i slažem se da na mnogi pacijenti kod nas na veštački način spušta se taj FSH, pije se besomučno cikloproginova. Verujte mi, ja sam skoro 15 godina provela u Belgiji i nikada nikome nismo dali cikloproginovu, apsolutno nikome. Ovaj sam slajd stavila samo zato što mnogi od vas pitaju da li stimulacija troši jajnike. Ja mislim da smo svi mi dobili to pitanje od naših pacijenata. Odgovor je ne. Stimulacija ne troši jajnike. Na ovom slajdu lepo piše da je folikul geneza proces koji traje čak 120 dana. 120 dana, izvinite. Mi u stimulaciji samo se uključujemo u poslednjih 14 dana procesa. I šta radi stimulacija? Mi spašavamo pojedini broj folikula koji bi svakako propao, spašavamo ga od propadanja. Zato nemamo u stimulaciji jednu jajnu ćeliju, nego volimo da imamo recimo između 8 i 10 jajnih ćelija. E sad, ovo što je Bilja rekla,
koliko, kakve su blastociste u odnosu na starost žena. Znači, to je taj PGTA, pre-implantation genetic testing for aneuploidies, to se tako zove, znači preimplantaciono genetsko testiranje za aneuploidije. I ovde možete da vidite da bez obzira koliko žena ima blastocista, koliko je od njih normalno, zavisi od godina žene. Znači, ovo su američki podaci, čuveni Mune, koji je jedan od predvodnika tog PGTA iz Amerike. Vidite da kada je žena mlađa od 35 godina, da li ima 3 blastociste ili 10 blastocisti, 60 njih će biti normalno, genetski normalno, to se zove euploidno. Kada žena ima 40 godina, taj broj pada, znači između 30 i 40%. Kada žena ima preko 42 godine, pod uslovom da ima blastocistu, jer kao što znamo, neće baš svaka pacijentkinja imati blastocistu, taj broj je mnogo manji, oko 10%. Opet, da bi shvatili od čega zavisi stopa uspeha van telesne, ja sam stavila par slajdova o uticaju starenja na kvalitet jajnih ćelija embriona. Nije samo euploidija, ima još dosta faktora koji utiču na to. Znači, iskreno ću, ne znam kako se kaže viability na srpskom, ali imate i starenje nukleusa i starenje citoplazme. Zašto se dešava da i embrioni koji nisu euploidni se implantiraju? Znači, nije sve do euploidije. Ali ono što je bitno, da kod žena koje su starije reproduktivne dobi, imamo mnogo grešaka na nivou mejoze. Znači, sad da vas ne smaram detaljima, naše jajne ćelije su zaustavljene u procesu u mejozi 1. I sada, ako je žena starija, greške koje nastaju nakon nastavljanja tih deljenja mogu da dovedu do aneuploidije. I ono što je jako, jako važno, uspeh van telesne ne zavisi od fraksiparina, ne zavisi od suplemenata, ne zavisi ni od skrečinga, ali zavisi 80% od jajne ćelije. Znači, godine žene, godine žene i godine žene. 10% su spermatozoidi, a 10% je sve ostalo. Ovde sam samo stavila slajd. Ja profesionalno zaista sam formirana u Belgiji i taj centar gde sam ja radila je prvi u svetu, radio taj čuveni ICSI i zaista rade vrhunsku medicinu, evidence-based medicinu, znači medicinu zasnovanu na naučnim dokazima. I ako pogledate ovu poslednju, ovo su vam pacijentkinje koje su starije od 43 godine. Drugim rečima, kumulativna stopa uspeha, prvi, drugi, treći, četvrti, peti, šesti ciklus, a šest ciklusa zato što Belgijanci plaćaju svojim građanima, odnosno osiguranicima, šest postupaka do 43. godine, vidite da ta stopa uspeha je niska. A pogledajte stopu uspeha van telesne oplodnje, žena koje su mlađe od 36 godina. Znači, godine žene i godine žene. Isto to, ovo je neki slajd Alviđija od pre par godina, ali potpuno isti podaci. Ovo je nešto što ja pokazujem svojim pacijentima na svim konsultacijama. Kad mi dođu žene koje su starije reproduktivne dobi, kad počnem da pričam o donaciji i kad na neki način nemam razumevanja sa druge strane, ja im pokažem ovo, ova naredna dva slajda. Znači, ovo je američka studija od pre 10 godina, čuveni Franasijak. Oni su uradili 15.000 biopsija, znači na 15.000 embriona su radili taj PGTA. I šta su dobili? Ako vidite, ovo je procenat embriona koji su aneuploidni, znači embrioni koji genetski nisu okej. Kako žena stari? Ovde je mali broj pacijenata, zato su ovi visoki brojevi za pacijentkinju 22 godine. Kako žena stari? Taj broj žena koje imaju abnormalne embrione je sve veći, veći, veći. Odnosno, procenat embriona koji su genetski abnormalni. I ako vidite sledeći slajd, on je još više poražavajući. Zato što ako gledate na ovaj plavi deo, to su euploidni embrioni. Crveni deo, to je jedna greška genetska. Zeleni su dve greške,
a lila su tri i više grešaka. I šta ovde možete da vidite? Da žene, što su starije, sve manje ovaj plavi deo, znači sve manje imaju normalnih embriona, a sve više embriona sa jednom ili tri greške. Nažalost, ne znam kako to da kažem, a da budem politički korektna, mi imamo situaciju da možemo da radimo neograničeni broj postupaka od 43. do 45. godine. Evo, možete svi da učestvujete posle u diskusiji i da kažete da li ima smisla da radimo nekome osmi, deveti, deseti pokušaj u toj starosnoj grupi. Svi znamo da nećemo dobiti trudnoću, da nećemo dobiti zdravu trudnoću. E, sada da pričam, malo vode da dobijem. Skulala sam se. Može. Moram da priznam da ni ja ovo nisam znala, ovo sam juče pročitala rad o prvoj bebi rođena iz donacije. Znači, ovo je 83. godina, prvi su to uradili Australijanci, znači koliko je to godina, 40 godina. I ono što je fascinantno i što sada nikome od nas ne bi palo na pamet je da je ta donorka imala 42 godine. Imala je 42 godine i rađeno je laparoskopija. Znači, tada nismo radili aspiracije, kao što je Biljana danas objasnila, nego je rađena laparoskopija. I ona je žena imala pet oocita, tada nije bilo ni cetrotida, ni deferelina, ničega od toga, nego su samo pratili hormone. Imala je pet oocita, četiri je korišćeno za nju, a samo jedan oocit je donirala ženi od 38 godina, čiji muž imao azospermiju, koje je urađeno bilo 22 inseminacije sa donorskom spermom i korišćena je ta donirana oocita i donirana sperma. I trudna je bila žena koja je bila recipijent, a donatorka koja je imala 42 godine nije bila trudna. Mislim, ovo čisto kao kuriozitet da vidite koliko je, barem ovo polje, otišlo napred i koliko toga se promenilo. Da, evo, pre 40 godina je donatorka imala 42 godine. Mislim, sad je to apsolutno nezamislivo. Svi znate šta je donacija jajnih ćelija. Ono što je bitno jeste da kažem da nije indikacija za donaciju jajnih ćelija samo žena starije reproduktivne dobi, nego to su i žene koje imaju prevremenu insuficijenciju jajnika, koji može biti od nepoznate etiologije, ali može da bude i posljedica hiruških intervencija, izračenja i hemoterapije itd. itd. Može da se radi i kod žene koje imaju genetski prenosive bolesti, ali razlog iz kojeg se najčešće radi jesu prethodni neuspešni postupci vantelesne oplodnje. I opet mi imamo, stalno ću da pričam o tome, da možemo da radimo neograničeni broj postupaka do 45. godine, a možemo da imamo samo jedan uvoz žene do 45. godine. I ja stalno imam diskusije, doktorka, ja hoću dokle mogu, a onda izgube mogućnost da se uradi van telesna sa doniranim ćelijama o trošku RFZO. Ko su donorke jajnih ćelija? Sa, naravno, to zavisi od zemlje do zemlje. Imate, kod nas je obavezna anonimna donacija. U nekim zemljama imate nešto što se zove egg sharing, znači mogu da se dele jajne ćelije. Sve zavisi, naravno, koliko je liberalna zemlja. Naravno, postoji i taj neki zapad Evrope, Skandinavija, sve više ide u pravcu poznate donacije, znači da se gubi anonimnost. Ovaj naš jug je još uvek protiv toga. Recimo, u Hrvatskoj je obavezna ta poznata donacija, zato i nema donacije, nego sve žene idu van Hrvatske. Za vas bitna informacija, s obzirom da mi uvozimo jajne ćelije iz zemalja Evropske unije, postoji nešto što se zove EU Tissue and Cell Directive, znači to je dokument izdat još 2006. godine, po kojem se tačno zna koje uslove mora da ispuni svaka žena koja želi da bude donatorka i to važi u svim zemljama Evropske unije. Znači, to mora da bude žena mlađa od 35 godina, dobrog zdravlja, mora da ima screening na seksualno prenosive bolesti, mora da ima dobru jajničku rezervu i mora da ima normalan kariotip.
I naravno, ukoliko postoji bilo kakva sumnja na neke genetske bolesti koje su specifične za dati region, recimo kao cistična fibroza itd., onda se radi skrining na te bolesti. Španija, koja je apsolutno vodeća zemlja u donaciji od starta, znači ovo što vi ovde čujete, Češka i Grčka itd., Španci su to radili kad niko to u Evropi nije radio. Evo samo jedan podatak da 2013. 60% svih donacija jajnih ćelija u Evropi urađeno u Španiji. I ono što je bitno i zašto kod nas taj program ne funkcioniše sa svežim ćelijama je zato što donorke moraju da imaju kompenzaciju za tu donaciju. U Španiji je to od 800 do 1300 evra po ciklusu. Italija ima istu situaciju kao kod nas. Možete da dajete jajne ćelije za altruizma, altruizam ne postoji, tako da Italijani uvoze jajne ćelije kao što i mi uvozimo. Ovaj sam slajd stavila, a mislim da će Aleksandra pričati o muškom sterilitetu posle mene, tako da neću mnogo na tu temu. Ovo je italijanska studija. Mislim da se, evo, već je druga godina kako radimo donacije sa zamrznutim, sa vitrifikovanim jajnim ćelijama, ono o čemu mislim da se ne vodi dovoljno računa jeste muški faktor. I ovo su Italijani publikovali studiju na 500 svojih donacija pre par godina. I naravno, faktor koji je najbitniji je broj jajnih ćelija koji imamo nakon odmrzavanja, ali je mnogo bitan i body mass indeks muškarca i karakteristike semena i naravno da li imamo transfer blastociste ili ne. Mi smo pre par dana imali pacijente koji imaju bukvalno dva spermatozoida u sedimentu, tako loš spermogram i zamrznute jajne ćelije. Tu, nažalost, uspeha nema. I samo za kraj, stope uspeha van telesne sa sobstvenim i sa doniranim ćelijama, ovo je HEFA, ovo je Britanska agencija za humanu fertilizaciju i embriologiju i ja mislim da su oni u Evropi najtransparentniji. Ne morate ništa više da vidite, sem da idemo od gore na dole, su mlađe pa sve starije žene. Žuta je stopa uspeha sa sobstvenim ćelijama i vidite kad su žene do 35. godine, tu nema velike razlike, ali što idete niže, što je žena starija, naravno da je stopa uspeha sa doniranim ćelijama mnogo veća. I ovo je ESHRE, znači naša evropska organizacija. Ovo su rezultati publikovani 2019. godine. Ja sam vam samo pokazala ovaj slajd, znači ovo je 1500 klinika, skoro 40 zemalja, preko milion ciklusa, od kojih 82.000 sa doniranim ćelijama. Naravno, nemaju oni registar baš svih donacija koji se rade u Evropi, ali samo da pogledate ovaj slajd i da vidite ovu narandžastu liniju, to je stopa uspeha iz doniranih jajnih ćelija od 1997. do 2019. godine, a ovo je ispod plavo i zeleno je stopa uspeha iz IVF-a iz ICSI-a. I vidite koliko je uspešnije, naravno, IVF, odnosno koliko je uspešniji postupak vantelesne oplodnje kada se radi sa doniranim ćelijama, zato što su to ćelije mladih žena. Donacija je sama po sebi mnogo, mnogo kompleksna procedura i tu ima mnogo aspekata i legalnih i psiholoških i tako dalje i tako dalje. I mislim, naravno, da je ovo samo, ja sam vam samo par stvari rekla, ali zašto ne treba da čekamo, zašto ne treba da radimo ni vi ni mi desetu van telesnu u 44. godini, nego da radimo tu donaciju, da imate šansu da budete trudni, jeste zato što trudnoće u poznoj reproduktivnoj dobi su rizične. Znači, jeste da materica može da rodi sa 60, ali šta je sa krvnim sudovima, šta je sa srcem? Znači, mnogo, mnogo, mnogo stvari na koje treba da mislimo i da nekako i mi, ali i sa vaše strane, da se, ne mogu da kažem što pre, to možda nije prava reč, ali da se ne čeka toliko i da se ne ide po svaku cenu na van telesnu sa sobstvenim jajnim ćelijama kada znamo da to ne može da uspe, nego da se i vi i mi lakše odlučujemo za donaciju. Hvala na pažnji. Pa birala sam reč. Bilo sve, okay. Hvala puno.
ćemo ovaj, zato što mi je lakše. Pozivam sada Aleksandru Dimitrijević da nam govori o uzrocima muške neplodnosti. Dragi moji Kragujevčani, poštovani kolege, poštovane, poštovani doktori i profesori, draga Jelena, Elena, porodico, prijatelji, drago mi je što ste došli u ovom broju da podržite našu tribinu. Pretpostavljam da ste svesni koliko je od važnosti činiti ovakve stvari za običan narod. Ja ću danas pričati na temu muškog infertiliteta, o muškoj neplodnosti, o uzrocima. Pa možemo da počnemo. Muška neplodnost je tema koja često ostaje u senci, o kojoj se govori prigušenim tonom, a ipak je velika zabrinutost svih parova i pojedinaca koji se sa njome susreću. Niste sami ukoliko neko od vas ili vaših bližnjih ima problem sa neplodnošću. Jedna od šest osoba ima problem sa začećem. Postoji mnogo faktora koji mogu uzrokovati vašu neplodnost i veoma je važno da se fokusirate na rešenja koja vam mogu pomoći da zatrudnite. Neplodnost nije nužno trajno stanje, može da bude reverzibilna i ne znači da nikada nećete imati dete. Svima je cilj to dete. Možda će nam trebati mala pomoć, možda će nam trebati veća pomoć, ali uz ovakve stručnjake nikada nemojte imati dilemu da trebate da uđete u to putovanje. Oni su tu da vas odvedu gde je neophodno. Može biti dosta razloga zašto niste zatrudnile, zašto se borite da zatrudnite, a problemi mogu da se odnose na oba partnera. U Srbiji je uglavnom priča kako je žena odgovorna za infertilitet, odnosno neplodnost u braku. Probleme sa neplodnošću uvek izaziva žena. Da li se slažete sa tim? Da, to je mit. To nije istina. Negde jedna trećina je u pitanju muški faktor, jednu trećinu čine ženski faktori, a jedna trećina je skup nekih neobjašnjivih, odnosno zajedničkih uzorka infertiliteta, odnosno neplodnosti. To je zapravo činjenica. Uzroci muške neplodnosti mogu biti raznovrsni. Postoji mnogo faktora koji mogu da uzrokuju vašu neplodnost i veoma je važno da se fokusirate na rešenja koja će vam omogućiti i pomoći da zatrudnite. Nizak broj spermatozoida ili loš kvalitet spermatozoida, loša morfologija, kvalitet sperme, takođe može uticati na vaše šanse da začnete i dva su možda i glavna razloga za preko 90% slučajeva muške neplodnosti. Mnoga istraživanja, mnoge naučne studije pokazuju da broj spermatozoida kao i kretanje spermatozoida, odnosno motilitet spermatozoida, opadaju kako muškarci stare, kao i njihova seksualna funkcija. To je isto razlog zato što uglavnom se žene karakterišu da su stare za trudnoću, tako isto i kod muškaraca koji sa godinama imaju lošije spermograme, je velika istina. Otprilike jedan do tri parova
je pogođeno malim brojem spermatozoida i to uglavnom otežava začeće. Ovde su neki od potencijalnih uzroka muške neplodnosti, količina sperme, volumen, broj spermatozoida, erektilna disfunkcija, obstrukcija u genitalnom traktu, mobilnost spermatozoida, kao i neki strukturalni defekti. Sada ćemo nešto pričamo o problemima proizvodnje sperme i reproduktivne obstrukcije. To su neki potencijalni problemi koji mogu da dovedu do muškog infertiliteta, a to su proširene vene u skrotumu, odnosno medicinski rečeno varikocele. Tu se dešava da na nivou skrotuma postoje te proširene vene koje su koje previše greju testise i na taj način onemogućavaju normalnu spermatogenezu koja nam je potrebna da bi se spermatozoidi obnovili. Takođe neke povrede testisa, ukoliko ste kao dečaci igrali fudbal ili bili udareni u to nezgodno mesto, takođe može da prouzrokuje problem jer se sperma u tom trenutku našla u kontaktu sa krvi i onda je organizam prepoznao spermatozoide kao strano telo i naučio da treba da ih uništi. Nespušteni testis, to je problem kod mlađih dečaka, odnosno beba, kada se u tom trenutku ne primeti, kada pedijatar ne primeti problem, onda dete izraste sa nespuštenim testisima i onda oni često izgube u tom trenutku funkciju. Blokirani kanali sperme, to je obično hormonski problem, narušen hormonski balans koji dovodi do obstrukcije. Rak testisa, koji može da bude veoma teško stanje, jeste teško stanje, onkološko stanje, ali je, što se tiče plodnosti, rešivo ukoliko se na vreme zaledi materijal pre nego što čovek krene na indikovane hemioterapije. Genetski defekti, tu govorimo o teškim poremećajima u genetici, o raznim sindromima. Kroz moje iskustvo od 10 godina, da kažem, bavljenja ovim poslom, ja sam dolazila u susret sa raznoraznim situacijama od Klinefelterovih sindroma koji su se otkrivali u 35. i kasnijim godinama, što je velika greška u, da kažem, tom zdravstvenom sistemu gde se nije prepoznalo da čovek ima problem do trenutka kad je poželeo da ima porodicu, do nekih mikrodelecija Y hromozoma, koje se kod nas, da kažem, u našem fondu i uopšte u zdravstvenom sistemu ne prepoznaju, ne ispituju. Ljudi često samovoljno traže odgovore na tu temu. Zatim, raznorazne translokacije, Robertsonova translokacija. Imala sam slučaj da je čovek imao dugogodišnji loš spermogram, da mu niko nije rekao da on treba da uradi kariotip, i da se na tom rezultatu videla Robertsonova translokacija, koja je izričiti uzročnik infertiliteta. On je u jednom trenutku imao samo dva spermatozoida, ja sam ga pratila sigurno 6 meseci, u jednom trenutku smo našli dva spermatozoida, oni su otišli na vantelesno, dobili su sina Gavrila. Zauške, koje su isto problem u mlađem dobu, koji naruši spermatogenezu zbog zapaljenskog procesa. Antispermatozoidna antitela, to su neke partikule koje gađaju spermatozoide same po sebi i naprave problem. Postoje testovi koji mogu da otkriju. Hormonski problemi, gde je u interakciji FSH sa inhibinom B. FSH je hormon, folikulostimulirajući hormon, koji pomaže obnovljivosti spermatogeneze, a inhibin B nam pokazuje njenoj održivosti.
Muška neplodnost može proizići iz različitih uzroka i takođe pričali smo o genetskim faktorima, izbor načina života, medicinska stanja i mnogo toga. Razumevanje svih ovih problema je ključno za rešavanje neplodnosti. Postoje dijagnostički testovi kojima se identifikuje osnovni uzrok, analiza sperme, testiranje hormona, medicinski pregled, genetsko testiranje. Neki od uobičajenih uzroka muške neplodnosti ili simptoma muške neplodnosti uključuju nizak broj spermatozoida, oligospermija. Veoma je čest rezultat kod mene kada radim spermograme, oligospermija. A još češći, loša pokretljivost spermatozoida, odnosno astenozospermija. Abnormalna morfologija sperme, takođe nazvana teratozoospermija, je jedan od najvećih uzroka neplodnosti, odnosno neuspeha vantelesne oplodnje. Teratos na grčkom znači nakaza, to su nakazni oblici spermatozoida i sve to možemo videti na osnovu jednog urađenog spermograma u laboratoriju. Faktori životnog stila, izbor načina života, pušenje, prekomerna konzumacija alkohola. Hvala doktorki Jelijani za plastiku, 100% je u pravu. Mi godišnje pojedemo jednu kreditnu karticu, ona nekih 5 grama, je li tako, plastike. Upotreba droga, fizička neaktivnost, gojaznost, visok nivo stresa takođe mogu doprineti neplodnosti. Imala sam pacijenta koji je imao savršeni spermogram. Kada ga gledamo nativno, on je bio savršen. Dobar oblik, dobra pokretljivost, dobar broj. Međutim, kada sam odradila DNK fragmentaciju kod tog pacijenta, primetila sam 100% oštećenje glava, znači DNK molekula u predelu glava. I onda smo mi seli i obavili jedan onako razgovor gde je on meni priznao u razgovoru da on koristi moderne droge. Šta su to moderne droge, bilo je moje pitanje njemu. On je rekao, pa znate šta, mi volimo moderan život, izlaske, kokain i tako dalje. Tako da, to je kod njega bio problem zašto partnerka 10 godina unazad nije ostajala u drugom stanju. Onda smo sklopili dogovor da se prištedimo i da prekinemo sa takvim lošim načinom života i hvala Bogu, ostali smo trudni, dobili smo iz van telesne oplodnje jednu bebu i sada je žena trudna ponovo, prirodnim putem. Tako da, sve se može kad se hoće. Dakle, potrebno je da promenimo životni stil, da usvojimo zdraviji način života, da prestanemo da pušimo, da smanjimo unos alkohola. Ja iskreno nisam za varijantu nemojmo alkohol uopšte. Imam neku svoju teoriju da se najveći procenat dece prirodno zače u alkoholisanom stanju. Jeste radili koleginice studiju šta je bolje crno vino? Uradit ću. Da, da. Jeste, baš tako. Visok nivo stresa, da se snizi, da se poboljša fizička aktivnost, zdrava težina, znači ne trebamo da budemo previše gojazni, da mislimo na vreme, da je vreme ključni faktor, kao i kod žene, tako i kod muškaraca, da imamo emocionalnu podršku partnera, da budemo otvoreni, da imamo otvorenu komunikaciju, da ne oklevamo da potražimo stručnu pomoć, da potražimo podršku terapeuta, grupe za podršku, tu je šansa za roditeljstvo, tu su ovi ljudi. Dakle, postoji niz pomoći koje možete da iskoristite, mi smo vam svi dostupni. Nešto o simptomima muške neplodnosti, oni mogu varirati, može da se ne primete nikakvi problemi u početku, a
da stvaraju poteškoće. Može da dođe do preuranjene ili odložene ejakulacije, što isto može da bude problem, da se smanji želja za seksualnom aktivnošću. To sve isto može da bude pod posredstvom hormona. I pored toga, smanjeni volumen sperme, abnormalna morfologija takođe može da ukaže na probleme. Traženje medicinske evaluacije i testiranje može pomoći u dijagnostikovanju i efikasnom rešenju problema muške neplodnosti. Postoji nekoliko vrsta muške neplodnosti, primarna, sekundarna, obstruktivna i neobstruktivna. Primarna je kada muškarac ne može da oplodi partnerku u nekih 6 meseci perioda nezaštićenih polnih odnosa, a sekundarna ukoliko muškarac već ima jedno dete ili dva, a sa partnerkom može biti isto, može biti različito, nije važno, ne može da ostvari drugu trudnoću, odnosno drugo dete. Obstruktivna je gde postoji problem hormonske prirode, gde je semevod praktično blokiran, i neobstruktivna gde ne postoji mogućnost da se proizvedu spermatozoidi. Lečenje muške neplodnosti, rana intervencija, multidisciplinarna nega, strpljenje, redovno praćenje, test muške neplodnosti. Sve ovo može pomoći da se ostvarimo kao roditelji. I na kraju, zaključak. Neplodnost je složen problem sa različitim uzorcima, dijagnostičkim testovima i opcijama lečenja. To može biti emotivno izazovno, iscrpljujuće, ali sa pravim pristupom mnogi pojedinci mogu da prevaziđu sve ove probleme. I bilo da se radi o faktorima životnog stila, o traženju lečenja, istraživanju alternativnih puteva ka roditeljstvu, uvek postoji nada. Šansa za roditeljstvo je uvek tu za vas. Hvala. Hvala Aleksandri. Ja bih sad pitala ovu našu publiku, da li ima neko pitanje neko? Dobar dan svima. Moje ime je Miloš Parezanović. Zanima me, evo sam koliko imamo odavde Biljana, zanima me odgovor ostalih ginekologa, mišljenje, da li ste vi iz tog mišljenja kao ona da za ciklu proginu ovu, da nije dobro. Nisam rekao da nije dobro. Da nije dobro, da se ne preporuči. Veštački snižava FSH. Ona je samo za određenu stvar rekla da se ne koristi, a nije rekla da je lek loš i da se uopšte ne koristi. Jel' tako? Da. Ko je još digao ruku? Dobro. Dobar dan, moj ime Aleksandra Stanović, imam par pitanja, ako nije problem. Doza folne kiseline. Bio je slajd sa 400 mikrograma, međutim neki ginekolozi eto tvrde da je 800 mikrograma možda neka optimalna doza, pa kako je vaš stav po tom pitanju? Ko god želi da govori sa sasvim sve. To što je trudnoće se povećava doza. Znači, kako pripremati? Ali ne kao pre koncepcije. Dobro, sledeće pitanje, desila se revizija, koliko nakon toga... Znači, ako je možda važniji oblik folne kiseline, nego... Aktivan oblik folne kiseline. Ova metoda. Dobro. Kad se desi revizija, koliko nakon toga čekati da dođe do sledeće vantelesne oplodnje? Kakva revizija? Kiretaža. Zašto se desi da žena ima komplikacije, nema komplikacije, da li je posao genetski materijal, pa se čeka odgovor, pa ako neka, mislim, odgovor, stvari zavisi. Savjeti su različiti, ali ne treba puno, zato što nas je iskustvo, a ovdje smo nažalost neki koji je vero preko 40 godina iskustva, u ginekologiji i sterilitetu da puno parova koji su želeli da prekinu trudnoću, dođu i iskeneterate ženu i ona ostane trudna u sledećem ciklusu, znači ne dobije uopšte sledeću menstruaciju i rodi živo i zdravo dete. Znači jednostavno nema potrebe da se dugo čeka, ako je bila teška infekcija,
ako bi bila teška infekcija ili ako postoje neke analize koje se čekaju, to je druga priča. Ali naravno, pauza od 2-3 meseca je sasvim dovoljna, ne optimalna, ne treba duže to. Hvala. I još jedno pitanje, samo kako je vaše mišljenje na temu prenatalnih testova? Dosta postoji različitih mišljenja od toga da je to puko bacanje novca do toga da je zaista neophodno. Ne, vi imate ozbiljne zemlje koje, kod kojih svaka trudnica radi, čak i država to finansira, u Nemačkoj recimo. Tako da prenatalni testovi su vrlo korisni i pametna stvar. Jasno, hvala lepo. Samo da dodam za prenatalne testove, izvinjavam se, nama je problem što ih država ne prepoznaje. Naša država prepoznaje standard amniocentezu, a da su nam korisni, apsolutno su nam korisni, da li možemo da se pouzdamo, možemo da se pouzdamo, ali ako dobijemo negativan, pozitivan rezultat, to je loš rezultat, naš pacijent mora da ode opet na neku invazivnu dijagnostiku da se potvrdi taj rezultat, da bi imao pravo da odluči šta će s tom trudnoćom. Znači, na osnovu tog testa ne može, par nema pravo da odluči šta će da uradi sa tom. Dobro, ali to se ne dešava toliko često i mora da se uradi još dodatna dijagnostika. Pa mislim, to je problem. Što te firme plate? A onda te firme koje, gde ste platili da je taj test, kažu ok, vidite, radite pred natalnu invazivnu dijagnostiku gde hoćete i oni onda finansijski pokriju taj. Korisno je. Ali nam je korisno. Možemo sledeći pitanje. Dobar dan, Suzana. Pozdrav za sve. Ja sam prošla kroz jednu vantelesnu oplodnju i kroz neuspjeli krioembrio, zamrznuti krioembrio transfer. Pa me zanima, doktorka je rekla da je taj embrion izvađen iz organizma u stresu. Da li je to objašnjenje po vama validno i koliko sam stres organizma može da utiče na kvalitet dobijenog embriona? Hvala. To je sve stvarno diskutabilno. Da, svakako, svaka žena koja prolazi kroz vantelesko jesu jedne vrste stresa, ali sve su u stresu. A drugo, embrion kreira, mi dobijemo jajne ćelije, a embrion se kreira sad u laboratorijskim uslovima, pa se vraća. Znači, više bih rekla da je to zavisilo od kvaliteta embriona nego od bilo čega drugog. Izvinjam se, samo razmislite malo, opet kažem, primjeri života. Znate da su, nažalost, u zadnjem ratu bili logori, da su žene bile silovane i to sa različitim muškarcima, 5-6-7 puta, pa im stavlja pušku mitraljez na glavu, kaže sad će te ubijem, kaže ne, neću sad, nego će sutra, pa nisu imali šta da jedu, pa su bile smrdele od toga koliko su imali bakterija, pa je deo njih postao trudan, želele da pobace, pa da nisu mogli. Znači, ne mora sve toliko naše glava i vaša da bude idealna i da kažete, priroda nije dala, postoje jači razlog, idite dalje. Opet kaže, slušajte svog doktora, šta vam kaže, idite dalje, ne osjećajte što je rekla doktor Kastić, krivicu, ni za šta niste krivi. Svi se stresiraju, svi smo stresirani, mi koji radimo i vi koji nas radimo. Niste vi ništa krivi, idite dalje, samo ne gubite vreme, jer ćete biti stariji za 3 meseca nego za mesec dana. Nije ništa vaš stres uticao na to, pa i doktorka je lepo rekla, u laboratoriji napravljena beba. Ste htjeli još nešto da pitali? Htjela sam pitanje koje je sad malo informacijalno i sad online. Posle tog krenuta transfera sam na dokladnom terapiju koji jeste na dokladu i dobila sam na stracu posle 15 dana. Međutim, posle mesec dana bi ja i dan silom, da li je to normalno i nemate ovulaciju, zato imate me, zato i dalje krvarite, nije krenuo da vam raste folikula. Treba da se oporavi jajnik i to će biti okej. Okay. Koja ovdje ta žena čuje? Ovo nikako. Ja sam onda mikrofon i nema. Dobar dan. Samo kratko moram da objasnim problem moj. Nadežda Nikolić, 34 godine imam, laparoskopski su mi jajovodi klemovani, AMH mi je ispod 0,1, imam trenutno 2 zamrznuta embriona, međutim dolazila sam do optičnih mišljenja i savjeta kako bi bilo pametnije da ja još par puta odradim aspiraciju, ajde sad tako se izrazim da imam ih u šteku i da onda se krene sa transferima jer po objašnjenjima par lekara ja sam pred menopauzom i vreme mi ističe, eto. Koje je vaše mišljenje i savjet?
u vezi toga. Imate blastociste ili embriona dan 3? Ne, meni je sve okej, eto, samo su hormoni. Ne, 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 ali ovo je svojodnevno ili trodnevno? Ovo je zamrznuto. Ja se tu iskreno ne bi znala da... Pošto to ima već skoro godinu dana da stoji. Upravo ste, a ništa nećete izgubiti ako sačekate par meseci, ako to, ono što sam bila napomenula, možda nikad neće biti novo folikul, a možda će biti u narednih godinu dana, jedanput, dvaput prilike da izvuku još oko neku jajnu ćeliju zamrznu i onda ćete uraditi transfer. Jer je donacija opcija koju možete zaraditi i za 5-6 godina. Znači, sačekajte, jer ako budete sada trudni, onda za 2-3 godine verovatno neće biti više folikula sa ćelijom za drugo dete. Sačekajte malo, poslušajte svog doktora, pa u redu. I samo još jedno pitanje, kratko, s obzirom smo prošli kroz 3 klinike u Beogradu, jedno u Novom Sadu i u Kragujevcu, muškarci nigde nisu ulazili, to jest moj suprug nigde samo nije kroz savjetovanje prošao, na konsultacije, šta god. Znači, dozvoljavali su samo meni i ostalim ženama. A to je bilo u vreme COVID-a? Ne, ne, posle toga. To je, posle toga. Kako kažem, te mere su ukinute pre možda 9 meseci. One su važile praktično 4 godine. Partneri ne ulaze da bi se smanjila cirkulacija, to su bile epidemiološke mere koji su svi morali da se pridržavaju. Jasno, jasno. Hvala. Ima još pitanja? Nemate pitanja? Ako nema više pitanja, da li mogu ja? Doktorka Gordana Damjanović, pomoćnica gradonačelnika za zdravstvo, socijalo, ljudska i manjinska prava. Imam jednu dilemu, u stvari nemam dilemu, jasno sam vas razumela. I to je ono što uredba govori Vlada Republike Srbije do 45 godina. Imali procenat uspešnosti i svetski podaci i naši podaci, znamo šta da očekujemo. Šta da radimo, šta nam je činiti? Znam da ima gradova, znam da je maksimalna preporuka Ministarstva zdravlja 50 godina. Ali znamo i koliko je procenat uspešnosti. Jako puno ima žena koje nakon 45. godine i dalje žele, i dalje se trude, i dalje pokušavaju da postanu majke. Kod nas je granica 47 godina. Kada je bilo do 42, mi smo podigli 45. Kada je država podigla na 45, mi imamo, Boga mi, jedno 15-16 žena koje se još uvek nisu ostvarile kao majke i gde smo vrlo voljni da podignemo starosnu granicu za sufinansiranje. Sve je u godinama. Ali isto tako, oni koji su imali sreće, a nije bilo VTF-a, nije bilo vantelesne, su nekada ostajale žene trudne i sa 50. Ali ne za prvo dete. Tako. Znači, nego na treće, četvrto, peto, peto. I prvo su dobijale sa 20. I nije zavljela sam je u kući. Tako da nemojte da dajete, mislim, nemojte počnu me shvatite, ali zaista da radimo van telesno sa 46, 7. Rade se. Ali gubimo i vreme i uzimamo novac. I ništa više sem toga. Zato što se u medijima šalje jedna pogrešna poruka. Znači, od jednog dela stručne javnosti, a najviše od medijskih ličnosti, koje kažu da su ostale trudne sa 50 godina. Sa svojom ćelijom. I kažu da je sa svojom ćelijom, a mi svi znamo da to nije sa njihovim ćelijama, jer su neki od njih bili naši pacijenti i znamo da je njihovu medicinsku istoriju. One to rade zato što ne žele deci da kažu da su ta deca izdonirane jajne ćelije i to je njihovo pravo. I onda je potpuno neukusno da mi kao doktori izađemo i kažemo, znate, ta i ta je ostala trudna iz donacije, ta i ta, znači sve te žene nisu ostale trudne sa svojim ćelijama. I onda se napravila jedna bezvezna atmosfera u javnosti gde se stiče utisak da žene sa svojom ćelijom mogu da ostanu trudne kako žele. To nije tačno. Znači, ceo svet, kompletna stručna javnost, vrlo dobro zna da do 45. godine ima medicinskog
opravdanja probati, ali od sa 44-45 godina uspjeh vantelesne je mizer. Znači, ispod 1% je procenat živorođene dece. Cilj vantelesne je da žena rodi dete. Ne da dokažemo da možemo da dobijemo ćeliju, možemo. Dobijemo embrion, možemo. Možemo da dobijemo i trudnoću, ali se ta trudnoća završi ni 7 do 12. nedelje trudnoće. Pomerati starosnu kategoriju je još lošija poruka, kao što je, nažalost, kao vam kaže, država uložila ogroman napor da žene za prvo dete imaju neograničen broj postupaka. I to je prelom. I malo koja država je to za svoje građane uradila. Jedini problem je što su tu starosnu kategoriju postavili na 45 godina i na taj način su na neki način poslali loš poruku pacijentima da oni mogu do 45 sigurno da ostanu trudni čim im to država plaća. To ne je pravda. I onda vam dolaze žene sa 44, sa 45 godina. A znate zašto dolaze? Zbog toga što su studirale, magistrirale i doktorirale. I što na dete pomišljaju sa 37 i 38. I što se udaju tek sa 39 i 40. I kada ja pitam da li ste o trošku države, koliko pokušaja? Pa dva. Pa zašto samo dva ako je bezbroj pokušaja do 45. Pa zato što su oba bila neuspešna. Prvi je bio u 43. a drugi u 44. Kasno počinju. To je poruka. Tako je. Ali zato što smo stavili tu granicu od 45. Većina država u svetu najkasnije do 43. godine država finansira. I kad vi to stavite na 43, ona će doći sa 40 kad realno ima šansu. I dobit će deka. Ali onda vi na punkti na kojoj ste, vi možete da vodite kampanju o svesti o reproduktivnom zdravlju. Znači, ja sam to radila, doktorka. Sve život sam to radila, sam radila u savjetovištu za očuvanje i unapređenje mladih. Znači, godišnje smo 10 do 12 hiljada mladih obilazili, pričali o polno prenosivim bolestima, neželjenim adolescentnim trudnoćama. To je bio moj posao, čitav život sam tome posvetila. Ali ne o neželjenim trudnoćama, nego o tome kada je najbolje vreme za rađanje, šta je jajnička rezerva. Znači, kod nas svi živi puše. Jedino što je dokazano da ranije uvodimenu fazu je pušenje. Znači, ja po svojoj konsultaciji pričam nemojte da pušite, nemojte da jedete. Mislim, strašno, to nije medicina, to je lifestyle koji mi imamo užasno pogrešan kao nacija. Ali to mora na vreme. Znači, mene je vaš kolega pitao pre ovoga šta je poruka mladima. Poruka mladima je da 18 godine, sa 18 godine imaju svest o reproduktivnom zdravlju, a ne sa 38. Sa 38 može da bude kasno. To je suština. Na stranu problem sa sve većim brojem žena koje ulaze u prevremenu menopauzu, pacijentkinje koje sa 28-29 godina već imaju strašno smanjenu rezervu jajnika. I tako da treba raditi na toj vrsti prosvećivanja. A i to se otkrilo u suštini sada baš zbog toga što kasnije požele da ostane u drugom stanju. Kad samo se setimo da pre 50-40 godina većina žena koje su se porađale su bile u godišta stare od 20 do 30 godina. A sada nam je većina od 30 do 40. Zato što su preporuke bile tada, prvo dete od 18 do 22, drugo dete do 22 godine pauza, do četvora dece. I taj reproduktivni neki fond je bio. Do 30. žene su završavale, ja sam bila najstarija drugorodka u porodilištu. Niko stariji od mene nije bio sa 30 godina. Sad je mnogo drugačije. Ali vi i sad u porodilištu imate termin starija prvorodka. Žena koja ima 35 i više godina. To se nije promenilo, biologija se nije promenila. Jeste uloga žene u društvu. I nije sporno koga je dete sprečilo da bilo šta u životu postigne ako je taj neko to čvrsto želan. Ali treba osvešćivati to da to da li dobro izgledamo. Ne znači da smo i sposobni da rodimo, da na to najviše utiču godine života. Ako se setimo kada nije država plaćala zamrzavanje embriona, svi su najviše na svetu želeli decu, sve bi dali da dobiju dete, a niko nije dobio da 100-200 evra za zamrzavanje, pa neka uradiću, uradi je ponovo. A mi kažemo, ali znate, ugrožavate ipak do neke zdravlje, radite intervenciju koja jednom u milion puta može da bude opasna.
i tako dalje. Ne. Od 2% je htjelo da plati nešto što je koštalo red količine malog cipela. Onog trenutka kad je država uzela da plaća, njih isto moramo da pitamo za saglasnost. Znate koliko tada nije htjela? Svi su hteli, jer je plaćen. Znači, novac u našoj svesti je, nažalost, na prvom mestu. I ako vi, kao i kazna, ako vi pustite nekoga da besomučno krade, on će da nastavi da krade. Ako ga kaznite prvi put, onda drugi put će možda uzeti, a treći put neće. Jer kazna treba da bude veća. Znači, taj novac koji je država usmerila za 44-5 godina, kad bi usmerila, mi imamo samo dva pokušaja za žene koje imaju dvoje deca. A to je, recimo, težak muški sterilitet, žena rodila sa pomoću samo IVF-a, recimo, 21. godini, mlada je, hoće da ima petoro dece, nema pare za to je skupo van telesno, imaće dva pokušaja i gotovo. I mi sada, ogroman pun mladih žena, koji bi hteli drugo dete, dajemo mu samo dva pokušaja, a stimulišemo u suštini žene koje ne moraju ni da slušaju ni vas, ni mene, ne moraju da budu ni obrazovane, jer misle, ako upravo što je rečeno, ha, država mi dala, znači može. Trebamo da im kažemo, ne uzimamo mi vaše pravo. Jednostavno ne može. Dajem vam još više para, idite na donaciju, budite roditelji. Znači, država daje još više para ženama za 44-5 godina, da budu majke, da će biti majke, bolje to nego da rade van telesno i da ne budu majke. Znači da ne shvate da država neće da im da para. Država im daje čak i više da bi dobili dete, a ne da ona gubi vreme, ne bude majka i država. Znači taj novac preusmerite da ima više pokušaja za drugo dete. I kad budu znali, aha, ja ne mogu sa svojim ćerijama, kad napunim 43 godine, javljaće nam se ranije, to je za njihovo dobro. Kao što neko izgrdi dete, sad više ne sme da se istuče, ali ga izgrdi kad stavi prst u šteker, da ne bi sledeći put izgorelo. Znači, moramo svi zajedno da budemo jednostavno sa nekim merima, koje su nekad i represivne, usmereni ka pacijentima, da njima bude bolje. Ali jednom, ako to država ne uradi, vi i ja i mi svi možemo pričamo danima, neće biti nikakvog efekta. Postoji način da se sačuva fertilnost, da se zamrzne jajne ćelije, mislim, Amerikanci, zapadna Evropa, oni to rade, naravno oni to plaćaju sami, ali vi ako zamrznete određeni broj ćelija sa 30-32 godine, vi možete da odložete trudnoću do 42, bez ikakvih problema, i karijera, i edukacija, i sve. Da, to danas nismo ni pomenuli, sam znači. Da, ja sam pričala, ja sam pričala. Ne treba da bude tabu, treba da se priča sam. To ima mnogo još tema, i surogatno majčinstvo, i zakonska regulativa. Znači, ogromna je oblast. Oblast je ogromna. S jedne strane je humanost, s druge strane je znanje, koje je sve to inkorporirano. To je samo pravnici moraju da obrade svoje delo. I nismo pomenuli ovo savjetovanje koje je potrebno onima koji odustaju, i nismo pomenuli usvojenje, znači kao je pravi trenutak. Bilo je parova koji su... Da li znate kada je najveći broj pacijenata odustao od vantelesne? Sve ove žene ima ih negde oko 100 parova od 2016. godine, koje su dolazile, koje su se interesovale, su odustajale nakon 9. To je nešto. Nakon 9. pokušaja. I onda se tek okreću usvojenju. Ali recimo nije trebalo ni da dođe do tih 9 pokušaja, to je previše, to je medicinski previše. Znaš što iz Belgije dolaze iz Australije sa pet, ja sam australijski đak, Boga mi, ne, mislim da treba, ali je bilo neko kad... Bilo je, ali ne toliko često, opet te pomiri ovdje često. Neke žene odustaju sa godinama, granicom starosnom, neke ne odustaju ni tada. Neki odustaju zbog bolesti koje su se umeđu vremenu pojavile, razvolele su se, odustaju tada. Dva para su usvojili decu i nakon usvojenja su postali roditelji prirodnim putem u 45. i 47. Znači, ali puno godina im je trebalo da se odluče na usvojenje. I treba o tome više pričati. To je taj psihološki, ali jako malo parova je, koji su zadovoljni bili. Oni su izuzetno zadovoljni našim centrom i procentima i uspešnošću. Ono što traže parovi, traže nakon neuspelog pokušaja tu neku psihosocijalnu
podršku, savjetovanje, kako da im bude lakše da to prođu. Jer oni gubitak embriona doživljavaju kao gubitak rođenom detetu. Tako doživljavaju. Ti parovi koji su u vantelesnoj, potpuno vantelesnoj. Zašto su potrebna ta savjetovališta? Ne postoje sistemski. Sistemski, sistemski ne postoje na primarnom nivou. Postoji savjetovalište za brak i porodicu. Postoji savjetovalište za planiranje porodice. Postoji savjetovalište za mlade. A na primarnom nivou zdravstvene zaštite takva vrsta savjetovanja ne. Kod vas na klinici tercijarni nivo da. Ali pazite, svaki IVF centar ozbiljan ima svog timu psihologa. To je standard. Kao što morate imati embriona, ali tako doći, imati doći, zakazati. Doći, dostupnost, koliko je? 9 ima, ja mislim, akreditovanih IVF centara u našoj zemlji. Lakše bi bilo kad bi bilo na primarnom nivou. Ima više. Ne znam sad u ovom trenutku, ali je mnogo lakše kad bi to bilo centri za mentalno zdravlje, savjetovališta, pri ginekološkim službama na primarnom nivou. Psiholog, još neko od stručnjaka. Ali mora taj psiholog da bude vezan za IVF. Ne može psiholog iz, bilo da ne koji. Kažem običan psiholog, nemojte površno shvatiti, to mora neko da bude u sastavu rada klinike. Pazite, ja vam prenosim ono što žene kažu. Kod mene sedi, u mom kabinetu sedi savjetnica za prava pacijenta. Ja vam samo prenosim ono na što se žene najčešće žele. Žele se znači na slabu dostupnost, vremenski period koji im je potreban, dužinu razgovora. Jer vi imate psihologa koji je par koji se pripre, a par koji nije uspeo i koji se dvoumi da li još jednom da pokuša ili ne, nema vremena. Sve svoje pacijente posle neuspešne vantelesne primjene razgovora, apsolutno sve. Znači, tako da nije baš da ne razgovaramo sa pacijentima i uvek razgovaramo šta je plan, šta je sledeće. Gledajte, recimo, kad par pokuša da zakaže razgovor, prvi razgovor kod nekog od nas, desi se da prođe dosta vremena dok ne dođe do nas, jer je stvarno dosta posla. Ali par koga smo uradili, kad nije uspeo, njemu se otvorena vrata, mi ih primimo, ja mislim da si, primimo ih istog momenta kad zovu, njima bude zakazan u roku od par dana, jer to je najosjetljiviji, kako vam kažem, možda smo im tada najpotrebniji. I svi ih primimo na razgovor da vidimo šta smo možda mogli da uradimo, a da nismo uradimo, da mi se trudimo u startu. Ali njima je više potrebna neka pažnja i lepa reč. I samo još jednu rečenicu. Najčešća rečenica je bila sad moram da čakam 6 do 9 mjeseci. A upravo ste rekli 3 mjeseca. Kažem njihova najčešća rečenica je bila e sad moram da čekam pa ću tek sljedeće godine da probam, a već ću imati 46. Ne mora da čekam. Da. Posebno ne u tim godinama. Ali možda treba da se pokrene neka inicijativa, kao ono kaže, imate puno pacijenata gde žena, recimo, ima 44 godine i njen suprug je azospem. Da. I šta da radimo? Banka sperma. Ne može, ne, ali... Ali ona nema svoje ćelije. Ali ona ima i to što ima je loš. Banka i jajnih ćelija se dobi i jedne drugo. Znači, ili da se dozvoli da može da se uradi i donacija jajnih ćelija i donacija spermatozoida pa da napravimo embrion. Zato nam fali zakon. Ili da se dozvoli donacija embriona. Jer takvih pacijenata ima dosta. Jer možete vi da pokrenete inicijativu da se, mi to aneks ugovor, da se dopuni zakon. Neko mora da pokrene inicijativu, jer vi možete to da uradite. Ne kao ja, kao ja. Ja institucija. Ta inicijativa, prema mom iskustvu, kad smo menjali zakonsku regulativu vezanu za šerimovo brašno, inicijator je bio udruženje, bez gluten, iz Kragujevca. Pa se napravi mreža ovakve udruženja. Zato što vi nemate ovde zabranu donacije embriona, nego imate zabranu kreiranja. Najbolje uticaj su imale organizacije civilnog društva, koje su se povezivali i pravila mrežu. I mreža organizacija civilnog društva dostavljala peticiju. A prošle godine smo menjali uredbu. Sve organizacije civilnog društva su podržale, NOIS je podržao i ministarstvo je dalo saglasnost. Menjali smo beneficirani zakup prostora za osobe sa invaliditetom. I uspeli smo. Tako da najveću snagu imaju organizacije civilnog društva ujedinjene. 2, 3, 5 organizacija koje pokreću inicijative. To se pokazalo do sada,
prema mom iskustvu kao najuspešnije. Samo gradovi daju znači, gore. Hvala vam na poslu. Hvala svima. Mislim da je, da je vreme već da... da Samo jedno pitanje. Izvolite. Kažete donirana jajna ćelija je donirana sperma. Odakle. Nebitno je odakle ste i da li ste iz Afrike ili Amerike ili bilo da. Koja je onda razlika? Između donirane jajne ćelije, donirane sperme sa jedne strane i usvojiteljstvo od onih. U genetskom smislu nikakva, da. Ali u tome da žena ostane trudna, pravo o tome. Da rodi dete, da ako mislite na genetiku, da. Nešto drugo hoću da vas pitam, nešto drugo hoću da vas pitam. Ako je roditelj onaj koji vas je očuvao, a ne onaj koji vas je napravio, kakve onda veze ima? Da li se daje donirana jajna ćelija, donirana sperma ili se vrši usvojenje? Pa nema. Mislim, osim u tom prvom... Imam mnogo pitanja za vas, ali neću ovdje u ovoj situaciji, jer ne znam koje u kojoj fazi. Ja znam u kojoj sam fazi, znam šta sam proživio. Ajde, pričajte sad. Eto, da, sad smo se zainteresovali mnogo. Pa dobro, naravno. Hvala svima. To razumemo. Četko pevalice. Ajde, da. Ajde, da. Često ovo gledam, da, ja kada radim sa mojim pacijentima, ja često gledam suze, plačem sa njima, pružam im maksimalnu podršku, evo tu su među vama neki od njih i oni to znaju. Tu je najvažnija ljubav. Ljubav prema tom poslu, ljubav prema ljudima, ljubav prema toj deci. Ne znam, žao mi je, verujem da ste prošli to što bili smo kod vas. Moguće, prošle godine. Moguće, možda rekli. Puno vas je, ne mogu sve da popamtim. Ali veliki su tu problemi u pitanju. Često mi kažu pacijenti, mi se osjećamo kao na pokretnoj trasi. To ne bi trebalo tako da bude. Jer evo, izvinjavam se. Doktorka Elmina. Kaže, veliki su. Izgleda da je nastala ona sljedeća hiperstimulacija. Hiper. Šta dalje? Čekajte, da kažem, hiperstimulacija je nešto. Ja sam, aj sad kad pričamo na sebi... Ljubiću, nisam lepa, nisam... Evo, lepa. Reći ću nešto. 90. godine sam provela na subspecijalizaciji godinu dana u Australiji. Jedna od najboljih bolnica na svetu. Nekoliko stvari u IVF-u prvi put uradila, čovjek dizajnirao igle kojim danas radimo i tako dalje. Ja sam tamo radila doktorat, jer je 88 žena za 12 mjeseci imao težak oblik hiperstimulacije. Znači, to je nešto što mora da se desi kod žene koja, bar u tom periodu, kod koja ima takve jajnike, gdje kad dajemo lekove, ona će reagovati burno. Naravno, tada ni oni nisu znali šta i kao, kako se leči, šta treba da se radi, nije bilo zamrzavanja embriona. Danas je to mnogo manje intenzivno. Kad mi vidimo ženu koja ima AMK enormno veliki i velike jajnike, često je kažemo, znate šta, možda nećemo dobiti jednu ćeliju, ili ćemo dobiti 15, nema veze da ćemo dobiti embrion ili ne, sve ćemo da zamrznemo, došli su novi lekovi, novi tretman i stepen te hiperstimulacije blaži. Ali to je nešto što se jednostavno desi i nije to upropastilo ženu. U istoriji medicine je bilo preko 50 smrtnih slučajeva, jer to je bila nova oblast i nije se znalo. Sada ne bi trebalo niko da umre od žene. Znači, nemojte to da doživljate, ako žena to imala, imalo ih i na stotine hiljada u svijetu. Da se razumemo. Nije greška lekara, reakcija i prođe. Ne govorim ja o tome. Ne govorim ja o tome. Govorim ja o nečem drugom. Postoji program koji je od strane RFZO dat. Dobro. Tačno. U ovoj situaciji to, u ovoj situaciji to, ove lekove, one lekove. Ciklopragenova, praksiparin, itd. itd. da ne ulazim. Ako je već takva situacija, hormoni koji se rade, naročito kod žena, ti hormoni
to jest ta terapija mora da bude usklađena sa tom sa tim hormonalnim statusom. Vi ste bili ti koji ste rekli ovde. Svaki ciklus je različit. Tačno. U istom u dva različita ciklusa to su dve totalno različite žene. Tačno. Ako u jednom ciklusu imaš 16 blastocisti u lopiću, u drugom ciklusu nećeš imati nijedno. Ako ti u desnom jajniku više, u narednom će u levom jajniku da bude više. Šta hoću da kažem? I da pitam, u suštini. Hormonalni status žene u datom trenutku se na osnovu čega određuje? Na osnovu toga što vi iz krvi odredite hormone i vidite kakav je njen status. I on ima određenu dinamiku u toku cele vantelesne oplodnje, dok ne dobije menstruaciju, ukoliko se zamrzavaju embrioni i to je to. Znači, postoji dinamika, zato svakog dana određene hormone, gladimo krv. A da vam kaže koje hormone, čisto ne. Ne, ne. Radi se estradiol, nama je nivo estradiola vaša. Estradiol je bitan, koliko raste da raste. Estradiol je bitan, vi kažete svakodnevno. Vi... Svaki centar radi različito, ne mora svakodnevno, ne mora svakodnevno, imate centre na zapadu koji nijednom ne izvade hormone, njima je to pitanje novca, uštede, znači ja imate centre koji rade... Ja sam pričala i Evremovoj, kao i u frontu gde sam osnovala tim i naučila ih da rade ne ekonomski, nego gledano šta je najbolje za zdravlje. A bila sam i u vrhunskom centru u Nemačkoj, koji su rekli, znači što ne radite drugog ili trećeg dana bazne hormone, kaže, znate šta, 2-3% manje uspeha, ali to je na 5000 žena puno para. Što ne radite hormone, pa znate šta, možemo mi bez toga, gledamo ultrazvuk, manje za 5-6%, a znate koliko je to para? Obračno. Onda, divno, mogu svi da daju sami injekcije, super, to je idealno da se svi vodu sami, to je toliko i toliko manje se stara, toliko i toliko više bolje. Nažalost, u mnogim centrima i onda, kaže, čak i fino da nam manje ostane trudnije, će nam ponovo doći svojim mužima. Sam to slušala. Ja ne želim da budem takav lekar, ja iako vodim ustanovu i direktor sam i ta ustanova ne treba da vam protira, mora da bude vrhunski kvalitet, a bolje da je manja zarada, to nije primarni naš cilj, nismo mi fabrika. Ali ne kažem da nema lepih uspeha, iako se radi drugačije, neko radi manje krv, neko više. Mi prve obično imamo fiksno nekoliko dana i posle toga radimo kontinuirano vađenje krvi, kao i radni Kragujevac tako, koji je isto bio naš partner, moji su đaci, tako da hoću da vam kažem, i mi imamo hiperstimulacije, i Kragujevac ima, to je nešto što nema veze da smo vadili kod naši samo zato sam vas pitao jer ste rekli da vi u Jeremovi radite svako dne. Ne mora da se radi svako dana i nije tako da se ne radi svako dana. Znači ja potičem iz Belgije, potpuno 2-3 puta može da se radi, zavisi ko šta gleda, RFZO vam pokriva sve to. Svaki centar ima sve RFZO, svaki su količinu para, a mi ako potrošimo više potrošnog materijala, nije tačno nama, RFZO ne pokriva koliko potrošimo, nego daje jednu fiksnu svotu, pa mi hoćeš se uklopiti. Pa ja mislim da svaku pacijentu dajemo i ovaj dug, koji je fenomenalan, znači standardi su visoki, manje ostane, ali damo sve. Kažem, nije stvar u tome, nego je stvar u tehnici sprovođenja postupka, prosto jedan. Hoću vam reći da verovatno taj koji je radio je lepo radio, ne može, nikom gde ne uspeva 100%, sigurno su bili dobri doktori, trudili se, to što je bila hiperstimulacija zavisi od organizma, ne od doktora, i zaista, i mi da ste bila kod nas, isto bila hiperstimulacija, nemoj da se fiksirate da je to zbog centra, to je zbog pacijenta. Centar ne znam koji je, sigurno je uradio maksimalno FGO. Nemoj to bilo. Ne govorim, da se razumem, ne krivim ja nikoga, nego samo pitam kako može da dođe do toga. Prirodno dođe i to je kao oluja. Došla oluja i gotovo, neko ima kabanicu, neko ima pancir, neko nema, ali oluja je došla pa je došla. Moraju da se steknu neki uslovi da bi se desila oluja, tako isto postoji predispozicija nekih pacijenata, znači žene koje imaju ili multifolikularne ovarijume ili policistične ovarijume, one su sklonije da imaju hiperstimulaciju. Mi to znamo, koliko god da oprezno ulazimo u stimulaciju,
može se desiti. Tačno. I najčešće se desi. Najčešće se desi. I znaju pre nego što smo krenuli stimulaciju oblika, da znate šta biće to i to, bit će vam teško, poteknut će vas stomak, bolet će vas, morate da ležete, morate takvu dijetu, sve ćemo da zamrznemo, da ste spremni, spremni. I onda su pacijenti spremni, ne plaše se toga jer znaju da je to normalno. I rešenje je da se ide na zamrzavanje tako svih embriona, onog trenutka kad žena dobije menstruaciju nakon vađenja jajnih ćelija. Završava se priča i to je gotovo. Sve sredi i budu žive, zdrave i normalno živjeti. U tom periodu do dobijanja menstruacije, u zavisnosti od stepena, se ordinira terapija, drže stvari pod kontrolom. I to je to. Hvala. Nemojte budete tužni, ako ste vi paro, to vi niste paro. Poznanice. Poznanice. Svako ima svoju muku. Svako ima svoju muku, ali život... Život i postoje zato da bi se muke rešavali. Niko nije sve muke uspio da reši. Uvijek ima nešto. Što kaže je da vi ćete pokušati sve, a na Bogu je da obliče. Tačno, tako da... Dobro, to je baš lepo da se time završi ova današnja tribina. Ja mislim da smo baš dosta razgovarali i mislim da je već vreme da se raziđemo. I da ste se umorili svi, da više ne možete da sedite. Hvala svima, hvala i publici, naročito hvala lekarima što je danas ovo vreme zaista kvalitetno prošlo. Meni je bilo jako zanimljivo, mogla bi još 3 sata da pričam i da slušam. Zaista hvala svima i vidimo se ponovo na nekoj novoj tribini u nekom novom gradu.